on Wait analiza, ovoga puta sa mnom poseban gost, moj rođa, ovaj, preko veze. Čovjek prezimeno kao ja, sve preko veze, kao što znate, ovaj, to smo tako rešili lagano. Ovaj, šalim se, kao što znate ljudi, u utorak smo razdvojili ove dve emisije, pošto je zaista veliki hype sad ovaj FNC Beograd, zaista ono, najjači FNC do sada i što se tiče i karda, top 3 sigurno, ali što se tiče samo hajpa i uzbuđene ljudi, i onda smo odlučili tako da odvojimo i vama se to i svidjela ta ideja svakako, tako da evo četvrtak ono klasika, sada ćemo pokrivati nekoliko tema, znači neće biti samo UFC, ima tu Račić koji se bori u oktagonu, malo kickbox ćemo pomenuti isto, ima tu jako interesantnih mečeva. Nemojte se buniti ako emisija bude možda malo kraća, ja sam u nekim obavezama i zaista jako posla imam, ali ovaj, bit će mi zadovoljstvo da sve pređemo, znači nećemo ništa da zapostavimo, tako da ovaj, ovo je pre svega da moj današnji gost uživa, da ovaj, pokaže eto, svoje analize koliko zna i sve to i šta ga najviše interesuje da onako predstavi svima nama. Ovaj, imamo dobar kart koji najizgleda onako ovaj, nije kao neka super imena, ali stvarno imaju tu neki potencijali, imaju neki mečevi koji mogu da budu zajebani. Tako da, Gorane Spasojeviću, rođo, šta ima? Tako je, tako je. E, da je ovaj, da si išao preko veze, valio bi mi neki lakši kard, ne ovaj, razumeš? Da. Pazi, ko nam ulazi, vrate? Neki pay-per-view eventa, ne ovaj. Gle, sad ovaj, ovo, vrate. Ma veze. Evo, stigo je sam. Alo! Ste, ljudi! Danas, majko, ženi svoga sina. Čestitamo na mladu. E, žena mi otvara bocu pive sa zubima, tako da ne mogu je sad pokazati. Ovaj, to je specijalka jebut. Ovaj, ljudi, ovdje internet toliko loš, tako da slučajno ja ovaj, nestanem ili nešto, jebi ga da znate, ovdje bura se struja gasi, ono, ne znam, na sat vremena, ono, horor. E, ja znam da isto u Južnoafričkoj republici tako da imaju tu štednju energije kao verovatno. Da, oni imaju tu štednju i ono nema niko svjetla buraz, nema ničeg, ono nema ničeg ono. Ne, nevjerojatno nešto. A ono buraz država, ljudi, kaj ću vam sve ispričati šta sam ovdje u 2-3 dana doživio, to je znaš to kad gledaš sve te stvari na dokumentarcima. Ovaj u Africi svemu i sad ti to vidiš i to siromaštvo i ne znam šta sve ne. A ne možeš ti to sebi buraz u glavi ovaj, dok ne dođeš i ne vidiš to. To je ovdje, ljudi, ovo nije baš sigurna zemlja. Mislim, ne želim srati po Nigeriji ili nešto, ali ovo je jako opasna zemlja. Stari, jako opasna zemlja. Tako da, ovaj, ono, da solo doći ovdje brijat, ne znam, ono nije baš preporučljivo. Znači, na cesti nisam vidio nijednog bijelca. Znači, nijednog doslovca. Znači, ali sad sljedeća pa sam ja sa žili sa ekipom i da ti vidiš kaj je to. Uglavnom, to je ono, i pa prolazim. A svi bijelci su ti uglavnom po hotelima i to ne izlaze baš van. Zajebana ljudi zemlja. Znači, kaj, još sam ja u glavnom gradu. Zamisli da mi je o Lagosu žena. Pa to bi bio ono, Lagos ima 23 miliona stanovnika, ova ima milion. Mm-hmm. Hvala ljudi, hvala. Ej, ali koliko su mi ljudi, ej, stigali one reptile. Oni reptili, znači, oni reptili, frende, znači, moja žil vrišti od smijeha. Znači, ona vrišti od smijeha, kaže, povi su ludi veli. Ovaj... I Marko Milun sa pesmom. Isus, pa on je biti, Marko Milun je prvi, pošto s njim sam bio cijelo vrijeme na kontaktu, i on je prvi znao da sam se oženio, znači, u sekundu. I on je prvi objavio. Tako da, ovaj... Šta ima kod vas? Čekaj, daj da sad malo da skrenem temu. Ti si koga rođak od Nikole, kako to ide? Daj da... Ne, šalimo se. Ovaj, samo se isto prezivamo i igrom slučaja, tako smo se upoznali u ekstra rundi u grupi. Tako da eto, došao red na mene ovdje. Čekaj, ti si imao neki nik? Nije, on nisam, je, nisam, zove se Goran Spasojević. Ono, da, nisam imao nik. Da. A jebote, kako to nisam primijetio, čovječe? Ja slabo komentarišem, ali kad komentarišem, onda. Aha. Šalim se. E, baš mi je drago, prijatelju, da si došao u emisiju. Meni još veća čast. Pozivam sve. Da delim ovaj intervju s vama, tako da. Super. Želim sve vas, posebno Miljana mora doći, ljudi. Miljan je
Ja čak mislim, mi moramo sad, kad smo ukinuli sve fake profile, mi moramo znat ko je onaj, sam malo, daj mi one dve ubojice u četu. Romero. Aha. Romero nam je nestao, to je sigurno Miljan ili neko od njih. I drugi je bio jedan isto brutalan. Ko je bio baš da je... A možda Fedor. Fedor je bio dobar, tak da... Ono, ljudi, molim vas, javite se da radimo emisije. Znači, šta radimo danas? O UFC u Brazilu, a? Da, ovo je Sao Paulo i pomenut ćemo Račića, se bori u oktagonu. Rico Verhoeven se bori sa Osarom, sa Kukijem, tako da to ćemo... Znači, mislio sam da će taj Verhoeven biti odgođen, ali vidim da ne, da, ono to. Tu su i dalje. Gdje ste vi već krenuli s nekom najavom? Nema, nismo, ma samo bukvalno smo krenuli, ono... Pričamo o svadbi, pošto sam u istoj situaciji kao i ti, tako da, još dve nedelje. Čovjek se ženi, a isto je zove Goran kao ti. Čekaj, koliko godina imaš? 29. Buraz, izgledaš ko neki klinac. Izgledam, javi ga. Negujem se dobro. Evo, piše Miljan da je Račić otkazao borbu. Je li jeste? Miljan ne piše glupost. Čekaj, a gdje si vidio to, Miljane? Ajde, sad ćemo da provjerimo. Ja sam baš... Ajde, iz Google, to baš mi je to zanimljivo. Znači, za dva tjedna i ti imaš. Da, sutra imam momačko i direkt sa momačkog na FNC. A moja momačka, mislim, nema momačka, ja sa ženom, njezinom sestrom, frendicama, ono, jer ni ja, ono, frajer, i ovo, ljudi. Znači, kaže ona meni, ma ne, pa tu imaš veli bijelaca koliko hoćeš. I sad ja došao na avion, u avionu buraz 50-40% aviona bijelci. Ja rekao, top je. Jebote život, oni su valjda svi po tim konferencijama, po hotelima naš, ne izlaze baš van. A mene zanima ovo brutalizacija, ono, ceste, da ti viš šta je to. Pa jebote, nigdje ni jedan čovječe, ni jednog nisam vidio na cesti. Ali kako oni briju, ljudi. Znači, geto, znači, tu pored hotela, pazi, ovo je brutalno, znači, ovo je brutalno. Tolike probleme imam s parama. Znači, imam keš, imam i na kartici. Frende, ti ne možeš nigdje automati ti da 10 eura dnevno, ono, 20, bolesno nešto, jer ti to da vidiš ti bankomati, to sve čuva murija, vojska, vidiš da je to sve nesigurno. Onda dođeš, samo jedan restoran mi je primio karticu. Svi ostali restorani ne primaju ti opće strane kartice, ništa. Onda moram prebaciti, brate, mili, ženi. Ona mora, to su takvi nejaki procesi, stari, glava me boli. Ono. A najviše čim sam iznenađen. Znači, ja sam sad platio večeru za 6 ljudi 230 eura. Ajde da smo se mi najeli, da smo mi, ono, ja pojao hamburger, ova pojela tjesteninu, ova neku piletinu. Stari, to ne bi platili u Hrvatskoj 100 eura, 110 eura. Znaš kako su skupi? Uđeš u dućan, a fupljam vada kaj cijeli dan, kaj fupljam. Znaš kaj, moram pit vode, jer cijeli dan nešto pričam. Majde, pusti Kenjaju. Dobar. Znači, uđeš u dućan, kupuješ stvari, koštaju identično kao u Hrvatskoj i Srbiji. U dućanu mlijeka, litra mlijeka, ovo, ajde, benzin je 50 centi, to nije ni u Bosni toliko jeftino. Tako da, čudna zemlja, znači ili si siromašan, ili si bolestno bogat. Evo ga. Tu sam, ja zove me neko, na cesti ima i puno auto od 150-200.000 eura, ono. Znači, srednji stalež ne postoji uopće, znači uopće ne postoji. Ili teška bijeda je sirotinje, ili si bogat cijelo vrijeme. A slušao, idemo tu večer razmijeniti lovu, ja i žena. Žona vozi, burazi, ulazimo ti, znači nema svjetla ulica. Ali ti vidiš da je tu na stotine i stotine i stotine samo kad se prestanite se. Pusti, pičkaraju se u četu. Da, na stotine, stotine likova koji ti od 0 do 24 su na cesti, u mraku, ono, buraz,
ova moja ulazi i tjenka se svađa se slikom, još si mislim da je ono, skulire se, ba ne, nije ni skužila da ima bjelca u autu, ono, ja vadim ono, ne znam, 200-300 euro, ovo je gleda, ono, misli si, još si mislim, misli se, po ovdje će mi glavu odsjeći neko stari moj, ono, bolesno, znači, ono, frajer mijenja lovu, ovo je prebacio na račun, znači, nema keša, frajer njoj šalje preko telefona na račun, znaš ti koji je ovo kaos od države, ljudi moji, ovo je neshvatljivo. Ali kogod ima problema za ženice, želi ženu, nek se javi inbox. Ljudi, ovdje ima žena. Meni je kasno, jedino mi je. Ti, da, ti si gotov. Ti, da, zaboravim. Nikolu, Miljanu i Dušan. Vidjet ćemo, da. Pričat ćemo koliko. I Feš, ne, Feš je gotov, da, Feš je isto gotov. Marinu moramo naći, on je najmlađi. da, e, baš tako. Tako da, eto, malo da vam objasnim. Evo, ljudi, javljajte se za ženu na četu. U inbox mi dolazite svi ljudi i sve ću vam objasniti, vrlo jednostavno. E, da vi vidite tu svadbu, to mislim, neću vas sad gnjaviti s time. Znači, to se ženilo nas 50 parova u roku 30 minuta. Jedini sam ja bio bijelac. Znači, zamisli sad, oni mene gledaju, misli, evo te, ono, ljudi me gledaju, ko ono, brate mili, znači, ja stojim, a na kraju sam se bura za ono opustio, ja se zebavam s ruljom, znaš kaj, već su smijali, su se normalno, ja koliko sam idiot, ono, 10 ljudi zabavljam, ono, navijali su za mene, ja sam kaj slušao, znaš 50, ja i žil prvi idemo se želim. I ruljo, plješće, slušaj. Kambi buma je. E, slušaj, ova sutkinja ti priča, a jebe, ti mater, da se slupio. Pazi glavu. E, ovo je hotel 5 zvijezdica. Znači, daj žiku lampu, molim te, daj žiku lampa, je ono, frendo, gledaj gum, tu, buraz. Znači, ovo, buraz, ovo je kod da si došao u prošlost. Mislim, ovo je bio hotel 5 zvijezdica 78. Tu je ostali su samo maknuli svet je izmiješan, oni su samo maknuli, ono ostavili 5 zvijezdica, zaboravili su maknuli zvijezdicu. Ne, ozbiljno vam ljudi kažem. Ne, vidim da je zid jako kvalitetan iza. Buraz, ovo je, sada vam WC pokažem, evo moram to. Evo. Ovo je ekskluziva, nigerijski WC. Sad su me našli sad su me našli za dva. A su uporni. I sad javi, tak se javim, izbacit će me. Tako da ljudi, ono, kaos od cijele priče, ali ja sam dugo dopisujem s tom curom. I vidimo, prek video pozva, imali smo nekakav internetski odnos kakav smo imali. Pokušavao sam ja nju dofurat ovdje, svakako nešto, vate tante, i onda je ona rekla, gledaj, ovo više ne ide, misliš doći po mene ili ne, i ja sam sjeo avion i otišao i to je to. I nema tu, gledaj se tu kad dođeš, ja sam se dogovorio, ja bumo vidio ono. Ma ne znaš kaj vidjeti, ja rekao da je odmah dogovori tu svadbu, idemo i komu jebe mater. Ide, ne ide, ne ide. Male kapućinare ćemo napraviti ako ide, ako nema keda radimo. Super, super. Tako da eto, a budemo još kaj vas zanima priča. Alo, vera. Ništa, Nikola, nastaviti vodite misiju, ja sam tu. Ne, ovo je vrhunski bilo, ja sam se pretvorio u ovo. Sad da se Pokiju javim, može? Šta kažeš? A ja ću ponovo ući, samo da se Pokiju javim. Slobodno, uživaj ti, pa ako uspeš, uđi ponovo. Ajde, dođem sad. Ajde, važi. E, ja sam provjerio sad informaciju, evo, dobili ste ljudi ekskluzivu, ono, pitaju ljudi ceo dan, eto šta se dešava, mislim, fenomenalno, baš. Ja, ne znamo kad dolazi ovaj Snajka u lepu našu. E pa da, to ćemo vidjeti još, ali viš kakav je Hambi Šmekjer, čovječe, to ono, a sve da. Preko četa i čim je došao, gotovo sve. Tako se to radi, nema šta. Ako se vrati uopšte u komadu. Ma ne, vrati se u komadu. Šta kažeš za Rakić? Pa evo da, proverio se, to je sad vest od skoro, zašto ja sam gledao Tepology, na Tepology dalje stajalo, ali vidim, Octagon je promenio na zvaničnom sajtu, sad je uletao neki Brazilac, naravno. Kao i uvek kad zagusti Brazilac upada na short notice. Oj, Jack Cartwright je dobar borac, znaš, žao mi je baš zato što baš bi bio dobar test za Račića, za njegove šampionske aspiracije, jer sad je baš zanimljiva ta bantam kategorija u Octagonu, ovaj Felipe što je postao šampion,
ovog Jonasa što je pobedio, da nisu ljudi očekivali onako da će to da će taj meč izgledati tako jer je mlađi borac. Ja nisam ni znao da je ovaj Račić prešao iz KSV u Oktagon. I on se gledao ovaj poslednji meč ono za onom nogom što mu se zagradio. To smo baš pripremili, da pričamo o tome da se smemo. Da, bukvalno. Ovaj, a njega znam, radio sa Bilićem, tako za titulu Cage Warriors. Jeste, tako je, Jack, da. Ono, nije on bio toliko dobar koliko je meni tad Bilić bio loš. Šta znam, ali ono, nema šta, dobar borac i po meni ne bi ni trebao da ide s njim u neku stand-up borbu. Možda neka kontrola dole i to je to. Ne, ali dobro je, pazi, ja sam baš gledao tog Engleza, on je, čak sam našao podatak, on je još kad imao 10 godina išao sa Ćaletom po Rusiji i tražio rvačke turnire, zanimljivo. I rvo je tamo, tako da lik ima neku brutalnu tu podlogu i vidio se ono protiv Bilića. Imao 50% sigurno završnica. Ali da, ovaj... da ga je on rušio dole, ali kao nije mu se sviđalo u nekim trenucima, je samo onako ustane iz garda Biliću i kao ajde se pobiju gore i to. Tako da ne da biti... Da, nijedno nije htio dole, svaki put je tražio borbu na nogama. Ne znam šta bi bilo po meni, ja to... Mislim da bi Račić svakako bio favorit tu nekako i ta džica, jer on ono 13 submissiona ima, dobra žica, dobra kontrola. Ali stand-up-a ne znam da li bi bilo pametno da se... Stand-up bi bilo, da. Jer ovo ima i reach onako veći, tako da... Da, ali mislim ima 175, ne znam, ima i visinu za... Eto, hvala Miljanu za informaciju, Miljana mi uvek tu na chatu ono, da javi šta se dešava, ako nama nešto slučajno promakne. Brazilac upao, sad ne znam, nisam pratio tog Brazilca previše, ali Cartwright bi trebalo to da pobedi, jer ipak je ovo short notice, a kao što to obično biva kada zagusti Brazilac upadne i ono, mislim svaka čast njima, ono, to su likovi, ono, svi imaju istog menadžera i svi su istog mentaliteta, znači samo upadaju gde god u svetu, kapa dole, nema šta. Ništa, onda ćemo eto skrečovati taj oktagon, da kažem, eto odmah, da ga slonimo sa dnevnog reda, pa ja bih prešao na kickboks, ako se slažeš, eto Glory event, pa ono, možda i najbitniji Glory meč ove godine. Da, nisam ni pogledao, a kaži mi, kad se borio onaj momak što je, ovo je negdje iz Kragujevca, iz Niša, on je spari partner bio Usmano. Ja sam vidio da negdje bilo ono da su izbacili... Jeste, da, ovaj, misliš na Nikolu, onog Todorovića ili... Ne, Nikola iz Novog Sada, ne, ovo što je u Ameriku. On i brat se borio na kickboksu, znaš sigurno koga mislim. Zaboravio sam kako se zove, ali vidio sam da je trenirao sa Usmanom, da. Da, i on radi Glory, izbacili su bili kart sa njim, ne znam da li je to bilo ili bilo. E, Andrija Stanković, evo. Andrija Stanković, da, jeste, da. I brat mu još bolje, ono. On treba da radi Glory, sad ne znam koji event, da li ovaj nisam ispratio, samo sam vidio sad da rade Kuki i Riko. Jeste, da, o tome ćemo i pričati, Kuki Riko, to je uglavnom ono najvažnije, zašto unifikacija u teškoj kategoriji. Riko koji je, pa ono, broj jedan, trenutno što se tiče kickboksa, definitivno. Broj jedan kao... posljednjih 10 godina. Pa, da, možemo i tako reći slobodno, ali ne samo eto po rezultatima, nego ono, generalno i status kakav ima, jer on je tu već dugo, znači čovjek koji se borio sa Semijem Šiltom, sa Peterom Arcom, dva puta pobeđivo Badr Harija, mislim, samo treba pogledati ono njegov rezime, 60 pobjeda i 10 poraza, nije neki nokauter, do duše ima 20 nokauta, ali ono što njega odlikuje je ta čvrstina, što može da primi kao konjina, znači to je neverovatno. Onaj meč, treći meč sa Jamalom je bio zaista izvanredan. Pa, bio prvi kada je Badr Harija ispalo rame? U prvom meču je rame ispalo, u drugom je nokauter. Taj meč je njega Badr pomeo, po meni. Ali... Jeste, da, boga mi Badr ga je tu imao u problemima velikim. I onda je bilo, izvuko se Riko, sljedeći put će biti Belaja, ali opet jebi ga, to Badrovo telo izgleda... Ali Riko se nije borio, ja mislim, jedno dve godine. U stvari od Ben Stadika nije se ni borio. Borio se, imao još jednu borbu, nešto slabiji protivnik u međuvremenu, ali pobedio je to tehničkim nokautom, rutinski, ali da, što se tiče ovog nivoa nekog, svakako to protiv Ben Stadika je dosta uzelo njemu, jer ono, bio je kod Helvanija, ne znam da li si to isprtio, i ono, pričao s njim u intervju i kaže, pošto ima onaj face recognition na telefonu, kaže, kad je stavio facu ispred telefona da nije mogu da uključa telefon. Zato što telefon nije prepoznao koliko ono oko mu je bilo zatvoreno, katastrofa izgleda stvarno. Ali to, ja sam mislim znači... da neće mi vratiti, znam da ste bavio na snimanje Hollywoodska zvezda. Plaziva te onako iskivirao, onako lagano. Ali ne znam, Kuki mi se svidio.
mogu ti reći, to je hladnokrvnost njegova protiv Plazivata. Onako, baš smo bili ovdje sedeli kad smo gledali, bio je ovaj Strahinja Mitić što radi Glory. I baš smo neko pričali, gledali smo onako, bukvalno, lice njegova facu, kako je on je ovako bukvalno stavio na žici, već je bio ušao. Plazivat je onako opet bilo 7000 ljudi, bilo dosta hrvatskih navijača. Naravno, uz to je polomio ruku, sad ne možete pričati o tome. Ali mislim da je baš bio hladnokrvan. Ako takav bude i sa Rikom, može bude svašta. Ne kaže da ga možeš pobediti, da bilo šta, ali... A može Burac da ga pobedi, nećemo da ga otpisujemo. Da, pa ne otpisujemo ni ja, ali mi se svidio u tom meču. Kažem, Plazivat nije bio na nivou, i zbog ruke i zbog svega, ali ta njegova smirenost nije mi Plazivat tu bio, opet je bila ogroman pritisak je bio na njemu. Iz da, brate, se sjećaš arene, ono navijanje kako je bilo, to je bilo ludilo. Bila je ona utakmica Hrvatska-Holandija, tako? Jest, da. Pa su bili svi navijači, ono, totalno druga atmosfera. Tako da, vidi, meni se Riko kao borac, ja nešto i ne sjećam kao lik, u stvari. Tako da bi ja navio tu za Kukija svakako, ali šanse su ono minimalne. Pogotovo... Što ne voliš Rika, ali ti onako izgleda kao neki nabeđeni Holanđanin ili... Tako je. Dobro, ima malo to u sebi, nije, kao neki supermodel. On je primjer, upravo to, ali on je primjer pravog sportista, on ima normalno ponašanje, sve to. Ali neko, ono što ti jednostavno neko ne leži, ti faca ti njegov ne leži, to je to. Jeste, dobro. Ko sam ja da meni leži, razumiješ, ali kažem da ono imaš pravo, ja bi ga da se neko sviđa ili ne. Naravno. Više sam fan uvijek bio Badr Harije, tako. Bad guy-eva nekih, ali nema šta, vidjet ćemo šta će biti. Da, mislim, evo kad pogledamo, Stara, velika razlika u iskustvu, zaista, ono ima 12 pobjeda, 2 poraza, mislim, 2 nerešene, nikad nije završeno do duše, to možemo reći svakako, ali kvalitet tih protivnika, eto, osim Plazibata, pre toga nije bilo nešto mnogo kvalitetnih protivnika, baš ono iz samog vrha. Dok Riko, kao što sam rekao, znači Zimmerman od kojeg je izgubio pa je osvetio poraze, znači 2 puta, 3 meča sa Sadikom, protiv Brestovca 2 pobjede u 2 meča, Adek Buji takođe, Gohan Saki njega je takođe pobedio, znači to su ono sam krem što se kaže. Mislim da Riko ima rezime definitivno ono top 5-6 kickboksera ikada u ovoj teškoj kategoriji, znači kada uzmemo, ajde sad ne znam, na samom vrhu su tu klasika, znači ta 4 kralja, imamo Bunjaskija, imamo Kusta, Šilta i Ajerca. Već tu poslije njih možemo negde da stavimo Verhuvena svakako. Ne znam šta bih rekao, osim kod Kukija je prednost to što ima duže ruke, ima veći rič. I zaista što ti kaže, iznenadio nas je malo sve, nismo toliko bili upoznati s njegovom igrom, koliko je on zapravo čvrsto, onako izgleda malo mekano, totalno drugačija fizikalija od Rika, recimo, koji je onako isklesan sav i sve to. Onako Kuki ima malo stomačić i sve to malo, onako izgleda i smešno, ali dosta je čvrst, znači kada primi taj udarac nije ono da nešto leti sada po ringu, da daje neke loše reakcije, dosta je stamen, ima dobar aperkat, ima dobra kolena i ubacuje ta kolena u sred kombinacija, to mi se jako sviđa i dodatno povređuje protivnike, ima ubilački instinkt, znači bili smo u petoj rundi kako je skočio na Plazibata i vidio je da je povređen i da je to. Završio ga je, nažalost, Plaza ta povreda, mislim, ono je bilo strašno kad je izašlo posle meča, ono, podlaktica, šta je bilo, znači, ono, otvoreno. Ja ne znam u kojoj rundi je polomio, ali vidi ono njega, po meni... U prvoj, da, kaže, u prvoj. U prvoj, ono po meni, mislim, svih pet je dobio čisto. Ne po meni, nego mislim da je po sudijama bilo. E sad Miljan je pitao šta se dešava sa Levi Reitersom, mislim. Nemam pojma, njega su zagurali, hajpovali dosta. Da. Ne znam što se dešava. Da li se bori, kad se bori. Da, ne znam sad šta je tačno sa njim, ali uglavnom, ovog meča što se tiče, Riko je favorit, realno. Riko je favorit i, dovodim, mislim, kladionice 1.20 na Rika, 3.90 na Kukija Osara. Neko će reći možda kao ajde malo prevelika razlika, ali ipak ljudi, to je tradicija i moramo gledati njihov rezime i te kvote su normalne, totalno. Ne znam, Riko će proći kroz njega i to, jer ovo je očigledno čvrsti, ima izuzetno teške ruke, ima ta kolena kao što sam rekao, tako da misle će decision ovo da bude i da će Riko pobediti decisionom. Mislim da je konstantniji, uporniji sa svojim pritiskom, da ima bolji tempo od Osarova, koji isto ima dobar tempo, ne kažem, ali ipak Osaro protiv Plazibata je preko puta sebe imao borca koji onako već bio malo povređen i bilo nam je čudno kad smo gledali Plazibata, što ne baca udarce, falilo mu je malo tog, jer svi znamo Plazibata, brate, prva runda, kreće, skidanje glave i to je to. Međutim, ovdje je bilo malo drugačije, Osaro je na mirisu krvi iskoristio to, nema šta, ali mislim da Riko ima bolju kondiciju, da
više iskustva kasnije kako borba bude odmicala, pobedit će ono Sara po meni ovde, ali mislim da će biti odluka. Slažem se. Tako da, vidjet ćemo. Šta ste za Van FC isto za titulu? Da, hteo sam i to da pomenemo, eto ove ljude koje zanima, bili su ljudi oduševljeni na grupi kada je od Non Goa uzeo Jonathan Haggerty pojas u toj bantam kategoriji Muay Thai-u, zaista u pitanju je znači, britanski borac, 26 godina mlad, ali pokazuje da uopšte nije naivan i neiskusan u tom meču protiv dobro poznatog borca iz tog dela sveta, kombinacija ona koja je prošla, znači bacio prednji direkt u telo, i kroše odmah iza njega i jako interesantno što je praktično samo ponovio tu kombinaciju, ali ovog puta pustio taj swing, odnosno kroše u glavu, jako, jako dinamičan Haggerty, laga na nogama i tom prednjom nogom dosta radi lepo i ima odličan taj tip kick tom prednjom nogom zapravo, jako, jako uzbudljiv, protiv Rotanga imao dva meča koje je izgubio ranije u svojoj karijeri, tako da iskustvo je stvarno u ovom meču na njegovoj strani da imamo ovog Fabricija De Andradea koji je sa Linekerom radio taj poslednji meč i videli smo tu zapravo o čemu se radi i koliko je zapravo momak ozbiljan. Lineker je onaj lik... On trenira u Tigeru, ja mislim tako. Da, ja mislim da je u Tigeru, da. Uglavnom, meč, mislim, protiv Linekera, čovjek je bivši UFC borac i svi znamo i koliko je čvrsti. Ono poznat po tome, prvo kamene šake, a drugo i ta brada njegova, ono čak ima ciglu od glave. Andrade ga je završio, bukvalno ga slomio tim svojim pritiskom. Imao je prednost u riču i u ovom meču će imati prednost u riču blagu u odnosu na Haggertya. Biće interesantno, ali mislim da je ovo ipak Jonathanova igra. Meč će biti u pravom ono američkom prime time-u, tako da ono opet pokušavaju na američko tržište onako malo da plasiraju svoj produkt. I mislim da nema boljeg stand-up meča, mislim, što se tiče Haggertya, barem od takmaca, Haggerty je jedan od najuzbudljivijih trenutno, ne računam eto Rotanga koji je definitivno broj 1, tako da odličan potez organizacije. Meč će biti bomba, to nema šta. Bukvalno ne znam kome je dao prednost, iskreno. Po kladionicama, baš ću sada ti kažem, 1.60-2.20, znaš, tesno je. Nije toliko koliko sam ja mislio možda će favorizovati, ali opasan je ovaj lik, ima jak tempo, znaš, ima jak tempo, dugačke ruke, voli da pritisne i onda to će biti zanimljivo, znaš, Haggerty je na toj nekoj middle distanci bio nekako u centru ringa kad je radio taj posljednji meč, a sad ovo će biti interesantno, ovo je pritisne pa malo, znaš, mora da ide na zadnju nogu, to će mi biti interesantno da vidim, tako da ne bih ga otpisao, ali favorizujem ipak Haggertya. Znaš što meni nije jasno kod Van FC-a generalno, sad ti se bolje pratiš i bolje razumeš. Ako njihovo celo azijsko tržište, jesi upoređivao njihove brojke, preglede, Instagram followere, pratioca svih, da li imaju neko, još imaju neku dodatnu društvenu mrežu, ja ne znam, oni imaju, ne znam, na YouTube ono po 200.000 pregleda, to je nešto smiješno. Nerealno mi je da kao celo azijsko tržište imaju, a da nisu u pitanju milioni i milijarde. E pa sad ću ti reći zašto tu se radi onoj klasičnoj manipulaciji organizatora, odnosno čoveka koji vodi priču. Znači, Chatri je čovek koji ono voli da napumpava brojke. Znači, on ti je ono, ajde, da kažemo, Vučić, brate, tog tržišta, ono, u suštini. Mislim, to je biznis, da se razumemo, ali koliko taj čovek ume da preveličava brojke, on prodaje tu priču svima, svakom borcu. Francis je pričao kao kako je došao sa njim na večeru, i kad mu je One FC nudio taj deal, Chatri je bio tu i kao izvadio moj iPad i pokazao mu, vidiš brate, ovo su ti brojke, nas prati 4 milijarde ljudi, kao, to je tako, mislim, pazi. Uđi, na te ostav podatak zvaniča, ne znam, sa One FC, ja ne znam, YouTube subscribera, to, ja mislim da oni imaju par miliona, mislim, to mi je nerealno jebote, kad uzmi kolika je cijela Azija, koliko ima milijard stanovnika, i kao osvajaju cijelo tržište, znaš, ne, a ako možeš iskreno, tih par miliona subscribera, to jeste dobro, ali nije dobro kakvu sliku oni predstavljaju, kako on to rekao, nas prati cijela Azija. I da. To je malo onda, da. Tako da te brojke su... To je bukvalno za azijsko tržište, kaput, ja. Pa da, ali, da. Očigledno imaju love i nema tu šta, čim ljudi tako idu, ali te brojke su mi naš nerealne. Jako su i male, ono što oni spominju. Da, njihovi investitori su jako moćni i bogati, to svi znamo.
ali kao što znaš i ti sam, sve organizacije osim UFC-a u ovom trenutku pale lovu i to je to. To je tako prosto, znači daju lovu, plaćaju neke borce možda i više nego što bi trebalo, pokušavaju da stignu taj standard. Ali ne znam, evo sad bi te pitao kad smo već na toj temi, kako ti se čini UFC ovako generalno? Mislim, poznato je da oni imaju više ove niže kategorije interesantnije i to, da, ovim više mi baš fali kvaliteta nekako. Pa ne znam, ne volim više disciplina u jednoj organizaciji. Nisam neki podbornik toga. Da, znači, dobro, vidiš, to je... Ja bar, ne znam. Ne, pazi, to je, mislim, ja se slažem sa tim, nije to sad... nisam sad da idem u krajnost i sve to, ali opet ako gledaš, ako hoćeš da se takmičiš s UFC-om, radi MMA, znaš kao, to je, upravo, to je bilo... Jer upravo, mislim da je previše da ti ideš kao, recimo Dana White isto pričao, kao mi ako budemo išli na boks, to će biti Zufa Boxing, pa će biti neka nova organizacija ili kao promocijska kuća u suštini, pa će oni organizovati tako neke mečeve, to je okej, ali opet, znaš, ono, gledaš taj deo sveta, daleki istok, pa gledaš ono, znači, Tajland, pa ovde Kina, Singapur i to, oni su ipak ti ljudi koji, ono, samo bi da se šoraju, da se biju. Ja, malo je mentalitet u tim nekim zemljama i dalje, bez uvrede, ali zaista je na tom nekom nivou i dalje, aj samo da se tuku ljudi i to. Jasno, ja, ili malo taj s malim rukavicama, pa to ne može gore. To mislim da ono ne može gore, malo taj s malim rukavicama, mislim. To je, na primjer, Mitrić radi u oktagonu sa Hronom. Pa vidio si našto liče, to je bilo pa kao da radio MMA, izašlo bi pevajući, razumeš, ono ne, znaš, sruši gajde, ustaje gore i cepaj sa pet laktovima i ono malim rukavicama. Tako da, to isto i oni praktikuju, nemam pojma, ono, pratim koliko mogu, ali kažem, nisam poborio toga da više disciplina bude, ono, više sam za jednu organizaciju, jedna disciplina i to je to. I da se zna ono koja je, ne, kao što ima boks, znaš sam, 18, ovaj, WBC, IBF, VBO, ne znam, tako, naprijed sad Glory, ajde, on je sad ustanačen kao K1, neke zamjena da kažem, i on je samo za kickboxing, generalno je sad, ajde, opet imao i Van FC, znaš, i onda opet ne možeš reći koja je to organizacija najbolja. Evo, sad vidim da neko napisao, ja se izvinjam, Kinezi imaju svoje zamjene za Instagram, zato sam pitao. Da, baš sam hteo da kažem, da, zato što, mislim, dobro, TikTok je kineski, ali opet je plasiran na zapadno tržište, ali, recimo, Rusi imaju dosta zamena tih, ono, koriste recimo Telegram, pretežno VK mrežu koja je sliša na Facebooku i tako neke stvari. Sad ne znam tačno na koje ovaj dečko mislio još koje tu imaju, ali dobro, mislim... Za društvene mreže. Slobodno piši koje su tu društvene mreže, možda nismo pomenuli neku. Da. Baš me sad interesuje. Ali dobro, da, uglavnom, interesantno, ono, trude se, stvarno imaju i to petkom, često... na Lumpini stadionu, odlične borbe Muay Thai za sve ljubitelje ono, čistog stand-upa, subota ono, rade te evente da imamo, znači na kardu vidite i grappling, ono, i kickboks u kavezu i na kraju MMA naravno, tako da, interesantno svakako imati opcije ako neko voli da gleda i takav sadržaj, ja sam isto više kao i ti pobornik, ono, ako gledam MMA, gledam MMA i to je to. Slažemo se svi da je UFC daleko ispred svih, trenutno kao neko kog radi dobru priču je PFL, ali to je 10 levela i dalje ispod, ali bit će eto zanimljivo videti. Uglavnom, to je to što se tiče ovog dela koji je prethodio UFC-u, sada ćemo se prebaciti na tortu, znači na glavne kolače, a to je UFC Sao Paulo, main event je Gilton Almeida i Derek Lewis, ali mi ćemo pokrivati ceo main card, s tim da sam ja odlučio da skrečujem ovu borbu Rodrigo Nascimento i Dontell Mays, zato što momci su se već borili, Mejza smo već breakdownovali na ovom kanalu i lik je bitan ga, samo ću to reći. Ako se Goranu sviđa da komentariše to, slobodno ja mu ostavljam prostor, ali taj meč meni nije naročito interesantan. Mislim da će ga Nascimento pobediti, verovatno završiti čak. Mejz kao, ne znam, najavljuje da on napreduje uvek, ali eto, bili smo posljednji meč očajno radio, on je protiv Augusta Sakaija koji je bio pred otkazom iz UFC-a, izgubio taj meč, tako da ne polaže neke nade u njega, on trenira sa Jonesom, pa je to bila neka priča kako eto ima odličnog uzora, ali nikako da napravi taj neki iskorak pravi. Umjesto te borbe ja sam odlučio da ubacimo maestralnu borbu u Welteru između Fahredinova i Zaleski dos Santosa, zbog prospekta prosto koliki je Fahredinov po mnogima budući šampiona, a Zaleski dos Santos je brutalac, jedan ono klasičan koji ima puno nokauta, već dugo je u UFC-u, eto, ima pobedu protiv Shona Stricklanda, još kad je Sean bio tu u Welteru,
to spektakularno, kao to ono šamar nogom, bukvalno. Tako da, počet ćemo nekako od te borbe, ali bih samo rekao, eto, ceo ovaj undercard je jako interesantan. Fight Nightovi u posljednje vreme, ljudi su se dosta žalili ove godine. Aj, pitat ću i sad i tebe, šta misliš o Fight Nights, o frekvenciji UFC događaja, pa sad dosta ono ljudi pričaju tako neki Fight Nights su jako tanki, a meni nešto ove godine, mislim generalno, ali ove godine su baš ljudi kenjali, nije mi predstavio toliki problem, ispostavilo se čak neki kardovi koji nisu imali neka imena, bili su dosta zanimljivi. Evo, recimo baš kao ovaj. Baš kao ovaj, da. Upravo. Sad vi morate prekinemo ovaj, pročitaj posljednji komentar. Nadam se dotakli rešetaka. Ja sam ti rekao, znači da. Pre ovog live, pre što ja ste uključili. Ovo je kućni pritvor, tako da ako neko iskoči. Javlja se Goranči iz CZ-a, vrati. Da, iz Mitrovice, i on na nogicu. Iz Mitrovice, ovaj, pa. Da. Pa koliko dobro. Evo, ako što se tiče Fat Nightova, znaju stvarno duseru, da bukvalno ja gledam, jedva gledam. Ali da, ove godine su imali dosta pogodaka. Tako da, ja kažem, ovo je baš jedan od njih, upravo. Mislim, nema šta, u Brazilu se dešava hrpa brazilskih boraca, ali hrpa brazilskih boraca koji zaista imaju potencijala da budu svi rangirani, ako kontender sigurno, tako da mislim da će biti vrhunski. Mislim da čak možda i dve borbe potencijalne za Fight of the Night mogu da... Da, da, da. Pazi, We Will Not Be Broken, mislim da je nastavak njegovog nika, što kaže ove društvene mreže koje kod nas nisu dostupne, a ja ga pitam pa koje su to, on kaže pa to su neke, googlaj ti. Baš ti hvala na informaciji. Cenzurisan je. On je cenzurisan sad. Pa koliko je dobar kard, evo pokazuje da borba koja otvara sam kard ceo, znači prelim se, Mark J. Cassie, dobro poznati borac koji ono ima skoro 10 UFC mečeva, ja mislim, a i sad bez proveravanja, tako da dosta dobro. Angela Hill koja je veteranka isto protiv Denise Gomes koja je veliki potencijal u ženskom MMA-u i odlična je dve pobjede za redom, pogotovo posljednji meč protiv Jasmin Jaregui koja je isto bila onako smatrana jednom od velikih prospekata u ženskom MMA-u. Petrino, njega znamo je to protiv Turkalja što se borio i pobedio, taj meč protiv Bukauskasa, isto iskusan UFC borac i no, onda dolazimo... Ima 2-3 poraza vezo. Ko? Turkalj. Jeste, da, on je od Pedra sad izgubio sa Mišinom pre koji mjesec. Da, tako da. To sam da vidio. Da. Evo, on se je bolio pod Hrvatskom zapravo, ne? To je to. Aha. Ja, pazi, taj Weibo, da, to baš zvuči japanski nekako, to mi je Weibo. Taobao, to je već kineski, vjerovatno, pretpostavljam. Da. Odlično. Meč koji smo hteli da breakdownujemo, ali koji je otpao pre recimo 2 dana, je Elvis Brenner protiv Estebana Ribovića i sad upao je Kajna Kruševski, nisam ga nešto previše ispratio, vidio sam da je trenutni LFA šampion u lakoj kategoriji, Brazilac je isto u pitanju, LFA kao organizacija koja dosta služi za plasiranje tih brazilskih boraca i američkih, isto dosta ono američkih prospekata prolazi ili kroz onaj Cage Fury ili kroz LFA, pa onda dođu na Contender Series. Brenner nas je oduševio, brate, sećaš se protiv Gurama, ako si gledao taj meč, Kutateladze je bio favorit veliki, raskrvario ga je po čelu, ovom je ono, pošto on je iz Oliverinog tima. Oni svi imaju plavu kosu i kosa mu je od žute postala crvena. Nema sad, više mislim da se ofarbao. Šta kažeš? Mislim da se ofarbao, a to su svi limini, svi farbaju su plavo, ali vrhunski. Da je ostao Ribović, mislim, dao bi mu šansu, ali ovaj tehnički mnogo po meni. Po meni ispred. E sad vidjet ćemo, vidi, koje on batine dobio u 3 runde i na kraju završio, da je ostao nogama, jako je čvrst, vidi, to je potencijalno može biti Fight of the Night, po meni. Jako je čvrst, kažem, taj meč je, ja ne znam, taj meč mislim da nije dobio bonus, to mi je nevjerovatno. Baš ću proverim sad me to zanima. Ajde baš vidi, mislim da nije dobio. A šta misliš Ribović i Brenner da je ostalo? Koga bi favorizovao? Brennera. Ali Ribović, jesi gledao Ribović ovaj posljednji meč? Da. Isto koje batine. On je izgubio meč, jebote, njemu ništa na licu, ovaj ubijeno, krvari skroz. Ali jebi ga, bio je bolje, nema šta, izgubio je pošteno, ali koje on batin isto primio, ostao na nogama, ništa mu se nije desilo. Tako da ali opet na Brennera, ovaj Brazilac, on ima skoro nešto 15-1, iz LFA-a, što je bio šampion. Tehnički je možda bolji, ima dobar knockout punch. E sad, može
kažem ti, ako izdrži nalete kao što izdržava poslednji meč, može dobije, ali tehnički blagu prednost bi dao njemu. Ali sigurno potencijal za borbu večer. Meni. Isto, slažem se, da, ali evo sad sam baš proverio, jeste ipak bila borba večeri Brenner protiv Kandelađe. Kao da sam vidio da nije pisalo naš ono kao performance. Da, evo sam proverio, ipak jeste. Ali da, meni je interesantno zato što ovaj Brazilac može biti ista glava kao Brenner. Znači, obojce su, to je taj mentalitet prosto i naleteći jedan drugog, ono, stilovi slični jako. Tako da ovo će biti propisna šora i ja se slažem, ovo će biti možda i jedna od borbi večeri. Mene Brenner iznenadio što se tiče strikinga jako protiv Kutelazija, jer znamo, to je bila Kutelazijova igra, mi smo mislili to je to, ovaj grappler sa, ne znam, 10 submissiona, zaista ono, finisher je okej, ali nije imao neke nokaute. I on čovjek završi nokautom Kutelazija, nevjerovatno, zaista. Tako da, jako interesantno, ta ekipa Diego Lima, Charles Oliveira, Nascimento, Brenner, to su ludaci. Ali svi njegovi borci su takvi, znači, nevjerovatni. Tu nema greške, staviš na koji god kart da staviš. To ti je ono kamp gde ljudi se samo biju, brate, to ti je to. Upravo. I tako se i bore. Ja, koja je fora sa farbenim kose? Brate, ovo iskreno, Brazilci. Brazilci, da ne kažem onu reč na C. To. Ne, ali... Pripadnici zajednici. Da, manjine. Oni imaju to u sebi, tu vatru i ono, verovatno im znači nešto, kao mislim, znaš kako je to generalno krenulo sa Oliveirom, logično, Oliveira je, nakon što mu se ćerkica rodila, je rekao da se totalno promenio, da mu se mentalitet promenio, rekao, sad nema više ono kao protiv Feldera da pada, da plače od udarca i sve to, nema više predaje. Stvarno čovjek se promenio i meni od tad postoji jedan od omiljenih boraca koji se trenutno bori u UFC-u, koliko je istrpeo batina i knockdowna i vraćao se kao spektakularan pobednik i rekao je, kaže, voli da se ofarba tako jer se osjeća kao da ga je Bog prosvetlio, kao pa sad je onako svetlo sad. Interesantno. I onda su ovi iz njegove ekipe, treneri, svi krenuli tako da farbaju i onda verujem da je on uticao na cijelu salu, da su oni bili u tom fazonu kao, ajde, kao pred meč ideš u rat, ovo ono, pa eto sad svi da se farbaju, to je to. Ali ovo je smiju plavo, ovo je neka seda boja bila, tako nešto. Pa dobro, da, oni su baš ono blajhani jako. Da, da ovo nije ofarbao u crveno jebote, ono našto je ličio, baš bi zatvorio. Tako da svakom čast, za tu pobedu, ja ne znam, ono. Da, ono je bilo jedno iznenađenje što se tiče Fight Nightova, ono, ove godine, baš vrh. Ko je sledeće? Ja sad uzim neki kard. Pa sledeće je ova, zapravo na kojoj ćemo se zadržati, sad ću ja samo da predstavim dva borca, pa ćemo da dajemo prognoze. Znači, u Velteru, kao što sam rekao, počet ćemo na ovom prilimsu se bore Fakredinov protiv Eliseu Zaleskog do Santosa. Kvota je 1.30 na Fakredinova, 3.40 na do Santosa. Rinat, ruski borac, ima profi skor 21:1 po UFC ovoj statistici, te Polođić će vam reći 22:2. Tako je, što je Kevina Lija baš ono izdominirao u posljednjem meču. Fakredinov radio je te neke amaterske mečeve, Rusi su jako interesantni jer rade to takmičenje koje se zove Ruski kup, koje je jako snažno. Znači, Ruski kup ti je kao, vrate, da radiš ono UFC, a rade ga amateri. Znači, to je nevjerovatno. Tu dolaze borci sa takvom podlogom iz kombat samba, sa 200 rvačkih mečeva, judo mečevima itd. Onda su mu na nekim portalima ćete vidjeti da su mu stavili to kao profi meč, ima jedan poraz od tog borca Igora, Igor Svirid mislim da se zove, da se preziva Svirid, tak, nešto u tom fazonu. S njim se bori u amaterskom i onda kao opet valjda da li je bilo profi amaterski, izgubio oba meča od njega pa su mu jedan na te položaju računali kao profi, ali uglavnom 21:1 mu je skor po UFC ovoj zvaničnoj statistici kad su ga profilisali kao borca. Ima 32 godine i UFC-u je kratak period, ali brutalno deluje zaista. Znači, Mikalidis se uništio, rušio ga je 5 puta, dominacija prosto bacuje Mikalidisa. Trenutno mislim baš da je na obodima top 15, baš ću sada da pogledam ranking, dobro si me podsjetio da otvorim, jer sam mislio da radimo neki matchmaking posle da... Ako bude nešto zanimljivo, pa kao malo... 15. je, da. On je baš 15. Da. Ušao na ranking. Dobra borba svakako. Stilski interesantan matchup, ali opet je to... Nekako se naslučuje se kako će ovo ići, ali opet Zaleski je jako iskusan na ovom nivou, pa ga nećemo otpisati. Ali uglavnom, posle Mikalidisa, Fakredinov pobeđuje
Briana Battle. Brian Battle koji je dobro ušao, pobedio na Ultimate Fighter i mislili smo kao, aha, ovo je lik je možda potencijal u welteru, u middleweightu ili u welteru, jer on je tad vagao on u kojoj će kategoriji biti. Da, ovaj, kaže Miljan, mislio da je mlađi. Rinat, zašto je nov praktično u UFC-u, deluje, ali zapravo 32 godine ima. Tako da nije toliko mlad, ali UFC karijere je jako mlad i nije primio štete, tako da to je svako prema za njega. Nakon Briana Battle, koga je rušio 9 puta, čini mi se, onako baš ga izdominirao, ide meč sa Kevinom Leeom, znači ove godine smo gledali taj meč gde je prošao kroz Kevina Leea, Kevin Lee koji se vratio. I to naravno, mi je vidio isto, da se još svi znao da se vratio. Otkud Kevin Lee, evo, znaš, on dobro... Ali pazi, kako se vratio, tako je i nestao. Upravo to. Jako brzo i ekspresno, ali naravno, nije ovo poenta sada da nešto prozivamo Lija, ali je stvarno ovaj dobar borac i nema šta, svi znamo njega, ali Fakhretdinov je drugačija klasa. Znači, Fakhretdinov je samo to rvanje, kontrola, to pakovanje body locka kada protivnik kreće se odvaja da pravi neki prostor da šrimpuje, on samo veže ruke onako iza leđa i samo upakuje protivnika, vrati ga u tu poziciju. Naravno, kontrola ručnog zloba koju svi ruski borci rade, sad svi borci generalno rade, ako želiš da budeš na tom nivou moraš da učiš te tehnike, da driluješ i da radiš te neke osnovne kontrole, da se telo navikava, da manje trošiš ruke, da više trošiš taj donji deo tela, kako bi bio odmorniji za kontrolu i za rvanje. Iznenadio je Lija zato što, i sve nas, zato što smo očekivali, aha, okej, okay, bit će rušenje i sve to, ali opet znamo li ima dobru rvačku bazu, on je baš to iskoristio nekako, jer znajući da će Lija da očekuje level change, on je fejkovo ovaj takedown i pogodio ga overhandom, ovaj bacio težak knockdown i samo spakovao onu giljotinu i uspavao ga brutalno. Tako da Fakhretdinov uglavnom svi znate, ali ovaj treba obratiti pažnju na njega i bit će verovatno šampion u ovoj kategoriji. Sad eto, na 15. je mjestu, nije nešto marketa bilo možda, ali ja sam ti one teorije, ako si dobar, brate, i pobeđuješ, ono, doći će tvoje vreme, daći ti title shot. Ali opet imamo tu Šavkata, imamo Ian Gerija. Pazi, Ian Gerij koji je ono sada tu negde na obudu, top 10. 11. mislim da je. Da li bi rekao da je on bolji od Fakhretdinova? 10. je Gerij, ovo sad sam proverio. Znači, Fakhretdinov Gerij, znaš, ne bi ja to tipao na Gerija, ja bi čekao Fakhretdinova. Znaš koji meni sad, Jan Gerij mi je onako, kao heel u teškoj, takav mi se napima, onaj koji pravi štetu, znaš. Onaj grube, tupe udarce, onaj što onako upije, znaš kakav je heel, jebi ga. Da, da. Najsličniji mi njemu. I nema šta, ovaj, zasluženo je tu, da, ali upravo si. Pitanje šta je bilo, ne možeš reći da je bolji velteraš od njega. Tako da, ne znam šta bih rekao, mada Gerry mi se sviđa iskreno, kao borac. Ne, radio sa Neil Magnim, poslednju ovu. Da, radio s Neil Magnim i to je ono imao, ne znam, 30-24, ja ono sport card je bio. Ja ne znam koliko udarac ovaj primio, znači, ono vrhunski setup. Ovaj, tako da, ali opet kažem, zasluženo je tu gde je, ali sad pitanje je da, šta bi bilo. Tako da li vidi, očigledno guraju Irac, jebi ga. Da. Ali pazi, dobar je on plan, osmislio sebi i stvarno nekako proziva i te matchupove, jer evo, on je prozivao neko vreme Nila, pa zato je upao ovaj Neil Magny umjesto Nila, Nil koji sjedne. Nije Nil upane tu, uzme 300.000 i to je naš ono. Da, ni tamo, ni pomera se ni gori i dole, da radi ali 30 meča u UFC-u i to je to. Ovaj, što ne bi uzeo pare. Ali boga mi one batine, ono, ozbiljne primije. Ovaj, meni je bilo zanimljivo Medići i Younger. To je bilo zanimljiva borba, ali ovaj, vjerojatno se nikad neće desiti. Šta misliš, da li sam sad da se... Pite, slobodno, evo ja baš radim na tome da stavim tvoje ime ovdje. To je za moju svadbu, morat ću svadbe da izađem da gledam Uraša, jebate. Ovaj, šta misliš ako pobedi nokautom, da li ima šanse da ga rangiraju? Da li ima šanse? Ima sigurno, jer ja mislim da performance diktira, ovaj, diktira ranking u suštini, pogotovo što je Uroš primetio si koliko je harizmatičan i koliko ima taj moment na mikrofonu. To UFC mnogo voli, znaš. Kako ne. I sad, mislim, jeste Johnny Parsons, ali Parsons imao tu dobru borbu poslednju, malo je zavredio i on hajpa, tako da... Ne, da, dobro, dobro e, pitanje, ali pazi, mislim da je moment te njegove harizme, taj moment ovaj mu ne, Uroš je iz Budisa, to je znovu sada, njegov street živi pre puta mene. Znači, biti i oni na svadbi svi, tako da ovaj, nevjerojatno karizmatičan i tu nema šta. Ono, jer je ono čovjek rođen za Ameriku, jebote, to vidiš i sam. Da. Ime god našao, da se bavio tamo, mislim da bi
napravio neki rezultat. Ovaj, tako da još ga Dena ono zgotivio, tako da mislim da ima prostora. E sad zavisi kako će, kako će proći. E, sa Parsonom, gledao sam poslednju borbu njegovu, s kim je ono radio? Ne mogu se sjetiti. Ne, on je radio protiv ovog, čekaj sad ću ti kažem, ja sam zaboravio, ali znam da je onako impresirao dosta. Pred kraj nešto, treća runda ga završio, ali ovaj, svaki prednji direkt mu je skivirao, pročitao ga, tako da... Ja, protiv Denija Robertsa, protiv Denija Robertsa je radio, mislim da je bilo... Ne pričam o Urošu, neko je napisao Semesberger, pričam za Parsons kim je radio. Da, Parsons je radio sa Denijem Robertsom koji je dugo već u UFC-u, tako da... Da, tako da ovaj, tu ne znam šta je pametno, mislim, Uroš ima sigurno bolji stand-up, ali odradio je vrhunski poslednji meč, tako da bit će dobra borba. Mislim da je kvota Uroš nešto minimalno, nešto 1.30, tako nešto. Da je baš favorit, ali opet, ovaj je ono kafanski, ono, vidio si kako se tuče. Da. Tako da ovaj... Tučanje jako, da, ali... Da. Ako bude da završi, da završi atraktivno, da ga rangiraju, to bi ono... Dobro, da, ja mislim da je u pravu, ovaj, Miljan, ipak teško da će ga rangirati, da. Ipak je Parsons to, a mislim, zašto sad gledam, pazi, Michael Chiesa jedino tu od likova koje bi mogao izbaciti, koji nešto nije aktivan i po... ono poraženje u prvoj rundi i to, tako da ipak će mu trebati bar još jedan meč pa da bude rangiran. Ipak je, pazi, Neil Magny neće, nema šanse ga izbaciti, Kevin Holland iza njega, ovo se ostalo ne treba ni pričati, to su sve borci koji će biti, treba ćemo još, da. Ovaj, dobro, to je što se tiče toga, da se samo vratimo na temu za Leski dos Santos, protivnik 34 godine, UFC dosta iskusniji zaista od Fakredinova, 24-7 ima skor, oko 65% mu je odbrana od rušenja i to će mu tako trebati u ovom meču definitivno. Ovaj, u posljednjem meču je pobedio split decisionom Abubakara Nurmagomedova, a pre toga je imao onaj sjajan meč protiv Benoa Sendeniza, kome je naneo jedini poraz u karijeri. Ono mrtvo prebijanje, sećaš se, znači da je ovaj, mislim, u trenucima u onoj trećoj rundi ga je baš povredio dosta, ovaj, do Santos, i čak ono po mnogima je trebalo da bude zaustavljeno to, ali ovog Sandeniza ne može otpisati nikad, i čak i on počeo da vraća udarce do Santosu, rušio ga je, tako da maestralna borba, ko nije pogledao, obavezno nek pogleda. Najbolje pobjede su mu upravo ta, znači, protiv Sandeniza, protiv Omari Akmedova, Maxa Griffina i naravno Sean Strickland, ono što sam rekao na početku, pobjeda onim spinning back kickom. Ovaj, dobro, to su dani, naravno, Sean u Welteru još dok je bio, dok se pronalazio kao borac, ali ne umanjuje do Santosa koji je tako eksplozivan strajker i ovaj, preferira taj capoeira neki stil praktično, ovaj, spinning kickovi, jako voli to i to mu je podloga. Rinat je veliki favorit, kao što sam rekao, ali ajde, prepustit ću tebi što se tiče prognoze, prvi da kažeš na koga tipuješ. Misliš da može da iznenadi ovaj? Jedino stand up, nema kako drugače, mislim, znaš sam. De mi nestade sad. Ali evo, ovaj, Crnogorac tražio ime, ali dobio Gorus. Tu si, evo ga. Eto, ja imao sam poziv, pa ovaj, se prekrenuo. A, pa kao kandidat, to je. Ali tipu je na Fakredinova, nema tu šta. Jel misliš da će ga završiti Fakredinov, pošto nije baš lako završiti? Da, mislim da hoće. Da, i, ja, ako ode na decision, ali ovaj, mislim da će ga završiti. Da, evo, sad razmišljam baš, evo, bravo Zete, imaš fanove, brate. Da, to je verenica, kako se podijelilo, šerovalo kao da uđe. Odlično, hvala Vera. Pozdrav za Mariju. A realno, ako ode čak i na sudijsku odluku, možda bude to i 30-26, ono što se mene tiče, jer moguće će neka runda biti tu 10-8. Ovaj, ja isto očekujem dominaciju Fakredinova, rušit će ga sigurno, to je pravi game plan za njega. Ajde, do Santos da ima sad neku brutalnu odbranu od rušenja, dobra je to odbrana od rušenja, ali nije nešto spektakularno za ovog tipa. Moraš da imaš te runde da si rvao, da prosto si spreman i kondicijski za to. Mislim da je do Santos dobar sa kondicijom, ali ovo će ga rušiti, hvatački je mnogo bolje od njega, fizička snaga će tu doći ovaj, do izražaja i prosto spremnost u tom rvačkom smislu. Da li će ga završiti, nisam baš siguran, ja isto bih išao na to, dominantna odluka pre finiša, ali definitivno Fakredinov lik. Sad dobije ovo i dajte čoveku top 10 protivnika što se mene tiče. Ne znam šta misliš, kakav će mu razvoj biti put, zato što eto već ima 32 godine, a
kao što se rekao, ta marketabilnost je dosta bitna, kao što svi znamo. On nešto se ne probije uopšte, ne priča UFC o njemu. To da, jako interesantno. Ja sad više kažem kad bi dali nekog stand-upera, ali recimo baš upravo Gerio, ali niko ne dobija ništa time. Razumeš? Da. I sigurno neće dati nekog rangirano ispod njega. Sigurno. Opet da mu daju rvača. Pazi, postoji jedina mogućnost kao za Gerija da mu daju nekog ispod, to je Jack Della Maddalena koji je 11. Jer jako dobru priču ima taj meč i malo su se oni pecnuli, to je Gerija njega nešto pecnuo. Tako to je bilo interesantno. Ali u ovom trenutku, evo, da pročitamo ranking, tu je Chiesa koji, mislim, glavom bez obzira treba da pobegne od tog meča potencijalno sa Fakredinovim. Magni koji prihvata sve borbe, to stvarno kapa dole za Magnija. Evo Miljan sad piše Sean Brady koji je osmi. Sean Brady, da, to bi bilo interesantno. Sean Brady sad ima zakazano, je li tako? On se bori sa nekim isto iz samog vrha. Sam mora da provim. Da, Kelvin Gastelum koji se vraća u welter kategoriju. Tako da to će biti interesantna borba. Pa eto, ako izgubi to možda protiv Fahredinova, to bi bilo interesantno. Luke koji je tu sad sa Gerijem se bori 10. i 9. rangirani. Biće problem za sve Fahredinov, nema šta. Znači, rvački ko može da mu odgovori u ovoj kategoriji, pa to je Belal Muhamed, to je, ajde ne računam ove stare glave koje će se uskoro možda i povući. Šta kažeš o fenomenu Belal Muhameda? Baš me zanima tvoje mišljenje. Da, dobro pitanje. Evo, ja sam ti lik koji je dugo vremena baš onako nije verovao u Belala, moram priznati. Gde sam bio u fazonu, ne volim kada ljudi pričaju kao tipu, ok, on ima 7 pobjeda za redom i sad on zaslužuje title shot. Ok, to je impresivno jako. Ali ajde, koga si ti pobedio tih 7 mečeva? Jeste, ok, pobedio si Lukija, osvetio si taj poraz, Wonderboya si nadrvao, ali realno Wonderboy od takvih boraca gubi. On je samo od takvih boraca i gubio u suštini i od Antonija Pettisa, to onaj meč. Dobro, Darren Till ga je isto pobedio, ali u suštini to je stil koji ne leže Wonderboyu. Nisam meni to bilo toliko impresivno koliko su se ljudi vadili na to, pa ne znam, prozivali Colby, a prozivali ovog onog. Leon Edwards koji isto imao sjajan strik koji je čekao taj title shot. Savršeno zasluženo za sve ostale koji su bili do tog trenutka ispred Belala. E sad, trenutak kada ja postajem ono lik koji veruje u Belala i koji sad kaže iskreno Belala zaslužuje title shot, je ovaj meč protiv Burnsa. Znači, lik je upao, rekao je, znači ide taj ramazanski post, on je ono, ne znam da li je spreman ovo ono, upada na bukvalno, ne znam, 12-13 dana, priprema se, znači skida kilažu, dominira Burnsa, jeste bila ta povreda u prvoj rundi, ali ja sam navio za Burnsa, iskreno kažem, ja Burnsa baš volim, ali Liga izdominirao, pazi, Liga izdominirao 5 rundi, njegova sposobnost defanzivnog grvanja, znaš, prosto čovjek je kao kamen, nekako ono rušenje, čak mu i duboko jako ušao, Burns u onaj double leg, ali je jako dobro povukao kukove nazad, pokazuje tu kako je fizički snažan, kako ima teške kukove, povukao ga i nekako ga je obuhvatio onako oko struke i onda su pali zajedno i ovaj pao na rame celom težinom, još je Belal bio preko njega i tu se desila ta povreda zapravo, ali Belal impresivan jako, znači počeo je da razvija igru, igra mu je kompletna, zaista u ovom trenutku. Ali jako inteligentno kao lik, ja sam skoro gledao neke njegove intervjue i to. Bio je kod Kormijera i to, jako inteligentan lik. Jeste, na još nije delalo, tako mi je delalo kao neke, ono, pećina. Ali, zbog brade, brate. Da. Ali ozbiljno, ima i analiz. Pozdrav Pajiću, i zašto misliš da dobijaju Zaleski i Bukauskas? To mi je baš onako, za Zaleskija pogotovo. Ajde, Bukauskas može Petrina dobiti, to nema šta. Ali ovo je hot take, Pajiću. Ti si klasičan onaj kladioničar koji rizikuje puno. Ali ajde, baš me zanima sad šta će kažeš. Uglavnom, da, Belal, stvarno čovjek napreduje. Znaš, on je onako lik koji je imao taj poraz od Lukija nokautom, to je on UFC 205, jedan od najčuvenijih evenata ikada. I on tu gubi od Lukija, to je bila, mislim, borba čak koja je otvorila taj kard. Odjednom vidiš ono, kroz godine on počinje da raste, pa ređa te neke pobede. I sad jednom se pretvara u borca koji je možda i najopasniji kontender trenutno u ovoj kategoriji. Definitivno zaslužuje sad kad Colby ili on razreše taj njihov meč, mislim da bi bilo okej dati Belalu. Počeo da trenira sa Habibom, jedno vreme je ono stalno provodio sa njim, išao u AKA, išao je tamo i u Dagestan, čini mi se, pa su trenirali zajedno. I tu je rekao da je otkrio baš onako malo kako se zaista trenira, kako ti momci treniraju koji su najbolji. Odmah je rvanje
postao napređen, uvek je bio on dobar rvač, onako ofanzivno je tražio svoj tajming za rušenje i to, ali sad deluje kao da je i fizički nekako ojačao, verovatno sazreva potpuno fizički i mentalno. To je onaj trenutak kad borac mentalno i fizički dostiže svoj prime, mislim da je Belal trenutno u tom fazonu. Recimo ti gledaš njegov stand-up, nije to sad nešto spektakularno, ali to radi, to radi. Jasno. Zato i kažem, bukvalno fenomen Belal Muhameda. Nekako onako sve to kad vidiš to ne izgleda nikako, a on jednostavno ne možeš protiv njega. Ne da ne možeš protiv njega, nego ne možeš igrati, ne možeš se gledati protiv njega nikako. Nikad ne znaš kad će dobiti i koliko je nezgodan protivnik. A ti kad ga vidiš ovako, ništa, kako ti objasnim? Pa imao ja, to, što ti je grupi, čini mi se. On je meni power from pound, najgori, najbolji borac. Jer jednostavno, kad ga vidiš, ništa to ne izgleda, ali opet ne. Ali za stand-up neću komentari socijalno, ne znam da ima nokaut u životu. To je baš... Da, ima, jedan nokaut i ono, ne znam, 5 submissiona i 17 decisiona. Da, znači, Belal the decision, bukvalno ga tako možemo zvati, ali prosto borac pronađe svoj tajming i čini se kao da on to pronašao. Znači, ne samo za to rvanje, u stand-upu on te pogodi nekim udarcem koji ne izgleda prelepo, ne izgleda tehnički potkovano. Eto ti middle kickovi protiv Burnsa, koliko su efikasni, dobro, do duše dosta su brzi, onako prednjom nogom imate lepe kickove, lepe u smislu efikasne, nisu oni nešto prelepi, ali dosta brzo deluju onako i... možda se borac iznenadi kada uđe s njim u kavez, vidi kao nije to ta tehnika sparingova je sa, ne znam, Glory kickboxerom i onda ti dođe Belal i vidiš, a osjetiš i snagu pa te onako lakat pogodi pa ti ruka utrne i onda nije to, Belal deluje kao da je, ima solidan power u tim kickovima, recimo i nekako i taj stand up, eto je nezgodan, ne možeš ni timing da mu hotiš dobro, zaslužuje title shot, nema šta, ja sad verujem u njega i vidjet ćemo, ali što se tiče njega protiv, sad smo malo otišli, ali nema veze kad smo sad već na ovoj temi, šta misliš protiv Colbya i Leona? E to sam da te pitam, vidim da se spomenuo, ovako, ja sam jedan od rijetkih dana što sam stavio u grupi, kada sam stavio na prvi meč, Edwardsa će dobiti Usmana, taj tiket sam baš onako grunuo, mislim da sam na Strickland, ne na Stricklanda, nego na Luke Rockholda i s kim je radio. Kosta, možda. I Kosta, da. I to sam dobio, ne znam, tad su Joshua, isto ne znam s kim radio. Napravio sam dobar tiket, onako neki maksimum dobitak, i tu sam, na Rockhold je bilo 4 hoda. Izgubio je čisto, ali sam nešto verovao da može. Prvo sam bio... Čekaj, a kažeš, ti si pogodio Edward da dobija Usmana? Imam taj tiket, postavljen je u grupu, da. Pogodio sam prvi za Edward i drugi nazvan sam igrao. Prvi sam pogodio Edward da će završiti... Usmana. Sada mislim da Skoblje nema šanse. Po meni. Zašto misliš to? Zato što ja iskreno deluje mi nekako da je stilski teži matchup Colby nego što je Usman bio zbog stila pritiska. Jeste Usman da ima dobar pritisak i sve to, ali Colby nekako dosta više udaraca baca, znaš. Kao da je malo uporniji. Colby može sve da pobedi sve Usmana, po meni. Majke. Tako da mislim da će Edwardsa isto da se prošete kroz njega. Takav imam osjećaj, sad vidjet ćemo. Kažem ti, igrao sam na Edwardsa protiv Usmana prvu, tako da sad za ovo mislim da će ga Colby dobiti. E, Miloše, postavio si pitanje za FNC, imaš na našem kanalu, znači radili su momci utorak, breakdown svake borbe bukvalno na FNC-u, tako da možeš to proveriti, Pajić je bio gost, eto. Ove na našem kanalu, tako da dosta interesantna emisija, onako svidla se ljudima, pa slobodno eto pronađi, svi mečevi su ti tu, onako potanko analizirani. Ja bih ti samo još pitao, eto, Belal protiv Colbya ili Leona, protiv koga ima više šansi, šta misliš, da li je favorit u bilo kojem od ta dva meča ili misliš da je outsider protiv obojica? Outsider u oba. Ali demant ovo me je više puta, tako da Ali pazi, ja se slažem. Ja se slažem, čak bih rekao da ima veće šanse možda protiv Colbya, to su opet stilovi. To su opet stilovi. Da. Znaš, zašto to je taj kardio, to je to rvanje, to je ta čvrstina koju on ima možda nekako, tu bi neki power odlučio, a Belal iako nije finisher, ja mislim da malo jače udara od Colbya koji je ono više na tempo, tako da to bi bilo interesantno. A koga mi Edwards kad su se borili, nije sad Edwards njega nešto dominirao, desio se onaj eye poke i sve to, ali opet Edwards je nekako čisto vodio tempo u toj borbi i mislim da bi ga prebio opet. Da. Baš smo se zadržali ovdje, ajde da pređemo na main card odmah. Idemo na Ismaela Bonfima protiv Vincea Paišela.
Evo ovde se nećemo dugo zadržati, jer mislim da nema ovde puno šta da analiziramo. 1.20 je kvota na Bonfima, Paišel 4.20, Bonfim je brazilski borac i stariji brat Gabriela, ima 27 godina, zanimljivi nadimci obojice, ovo je Maheta kao Čekić, ovo je Mahetinja. Gabriel mi ti više sviđa. Isto, mislim da ti veću karijeru napraviti. Prišimo posao Gabrielu, zašto je on co-main, ali da. Upravo to, da. Da, je, mislim da, radi, da. Da, mislim da Gabriel... Ali mislim da Ismael to na neki dirty box završao. Da, evo sam ću predstaviti dva borca ponovo. On ima skor 19-4, Ismael, to su uglavnom nokauti kod njega. Znači, on je na početku karijere imao par tih nekih poraza. Uglavnom je taj rear naked choke nekako koban po njega bio i taj submission. Evo i posljednji meč koji je izgubio protiv Sam Deniza upravo na taj rear naked choke. Tad kad je na početku karijere izgubio od Mojkana negde u 5. i 6. svojoj borbi tamo u Brazilu, sledi serija ono od, ne znam, 12-13 pobjeda za redom, da izgleda baš brutalno i dolazi u UFC i nekako se onako baš spektakularno predstavio protiv Terensa McKinney u onom meču gde je Terens njega u prvoj rundi, mislim, Terens McKinney svakog čoveka povredi u prvoj rundi, ono ako ga ne završi, loše mu se piše, ali ako te dobro pogodi, crno se tebi piše, tako da u suštini to je to. Bonfim ga je spektakularno nokautirao onim letećim kolenom i po tome je trenutno najpoznatiji definitivno. Paišel je mnogo stariji na zalasku karijere, 40 godina, 14-3 skor. UFC je onako dosta, da kažemo, decision machine, jer i kada gubi, kada pobeđuje, ili gubio na odluku ili pobeđuje na odluku. Da. Tako da to je otprilike priča njegove dosadašnje UFC karijere. Ima 8 nokauta generalno u karijeri, ili na UFC nivou ipak je to malo drugačije i nije toliko opasan. Izgubio je decisionom u posljednjem meču protiv Mecena. Mecen koji je isto se kotirao kao neki potencijal u toj lakoj kategoriji, ali ipak je on malo isto na zalasku i došao iz rvanja kao čovjek sa tom srebrnom medaljom olimpijskom, ali shvatio čovjek brzo da MMA totalno drugačiji sport. Grand Dawson ga je pregazio prosto u onom meču. Mislim da je ovde ono one way street, nema šta, Bonfim će nokautirati Paišela u prve dve runde i to je to. Upravo to. Koje je sledeće? Sad, ovaj je retko kad završen, mislim da je samo jednom u karijeri, tako da sad kao postaje se pitanje da li će on izdržati, da li će preživjeti sve tri runde, postoji mogućnost, ali ja ipak mislim da će ga završiti Bonfim. Će biti neki tehnički nokaut. Ne, mislim, odličan boks ima, solidan, ne odličan, solidan, tako da nema tu, mislim, izraziti favorit meni, ali vidjet ćemo sve. Ali kažem ti, mnogo mi se više sviđa Gabriel, ali mislim da će veću karijeru napraviti. Da, još ali malo ćemo, pa ćemo do Gabriela, ali to je to što se tiče ovog meča, definitivno favorizujemo Bonfima i on će pobediti ovaj meč. Sada sledi meč koji je najtesniji što se tiče kvota, a to je u srednjoj kategoriji, znači imamo Rodolfa Vieru protiv Armena Petrozjana. Kvota na Vieru je 1.87, a na Petrozjan je 1.83, znači ako baš je tesno u tom meču, blagi favorit Petrozjan. Stand-upera protiv Jitsera, to je to. Da, znači to će biti jako interesantno zato što jako mi sviđa taj matchup gde obojice idu u krajnost. Znači, ovo ima lošu odbranu od rušenja Petrozjan, definitivno. Znači ima 30% odbranu od rušenja. Dosta mu je Boraljo to pokvario, koji ga je ono rušio 4 puta i to onako svaki put kad je hteo praktično ga je rušio, tako i pobedio taj meč. Ali čisto predstavim dva borca, znači Vieira 34 godine, nadimak The Black Belt Hunter, legenda u brazilskoj džiu-džici, zaista on je 4 puta u GIU šampion IBJJF i ADCC, jednom isto svetski šampion. Znači, pobeđiva Alexandre Ribeira, 2 puta Andrea Galva, isto 2 puta i to sam mišljeno ga jednom završio, tako da zaista ono impresivna karijera u grapplingu i u džiu-džici. 9-2 ima skor do sada u MMA-u i to su porazi u UFC u oba poraza protiv Curtisa, koji zaista ono poznat kao borac sa brutalnom odbranom od rušenja, pa mu ne možemo mnogo zamerati, u stand-upu stvarno bio veliki deficit u tom meču, ali protiv Fluffya Hernandeza, koji je dobar borac, ja Fluffya gotivim, ali je dosta iznenadilo, jer čovjek je submitovao, ono, Jitsera je submitovao, gde je Vieira pokazao šta je njegov glavni problem u MMA-u, a to je kardio, znači, tempiranje. Jako je napakovan, i vidio se, retko kada on izdrži duže od prve, druge runde. Tako da, mislim da će biti problem, ja bi Petrosijanu i dao blagu prednostu. Iako iz jedan, da kažem, klasičan sudar Jitsera protiv kickboksera. Je li on neki rod s onim Petrosijanom, onim što je radio u One? Nisam siguran, ali pa ne znam na koga misliš, ali mislim da nije. Da, legenda.
Aha. Da, zato što ovaj Armen Petrosian je poreklom Italija, mislim poreklom, on je Jermen, ali kao ima italijanske neke korene, kao tako da. Da. U suštini. Pa i ovaj, kako se zvao, Georgi Petrosian, kako se zvao onaj? Da, mislim. Pa i on Italijan. Pa evo, vidiš, moguće da su i u srostu. Ajde da proverim odmah. Ne znam, on ima ono 300, ono lik meča u kickboksu, ne znam koliko. On je čak, što ga je skladio bojicu, da, ono. Što ga je super bono kotirao sad, mislim da tu mu i završio karijeru. U ano. E pa zapravo izgleda da jesu, jer vidim ono, na Wikipediji onako su povezani, vidim izlaze. Ove, sad baš gledam. Pa da, nema šta, evo vidim Italija, to je to. Pa pazi, ne piše ovde da je Petrosian, možda su se... A jeste, evo ga, vidio sam, Armen Petrosian brother. Da. Aha, eto. Eto, dobra opaska, dobro si primetio to. Da, nema šta. Ovaj, Petrosian, sa druge strane, isto tako puno iskustva samo u kickboksingu. Znači, preko 90 mečeva, 75 pobjeda i svega 20 poraza. Zaista, zaista veliko iskustvo. Nekako kad gledam ove mečeve, on ima isto sličan broj mečeva. Ovaj, praktično isto godina, mislim da on ima isto 34. Znači, tu su negde, ovaj, što se tiče iskustva i godina... 8-2 skor, dobio Kristijana Leroya Duncana u posljednji meč koji je bio dosta hajpovan onako, tako da to je bila dobra pobjeda i Gregorija Rodrigueza je pobedio, to možda i najbolja pobjeda što se tiče UFC-a, što se tiče bar imena koje je pobeđivao. Nekako uvek težim ka tome da idem na greplera, znaš, kada su ovako kickboxer, ali evo, to sam pokrenuo jednu zanimljivu temu, primetio si da u posljednje vreme, pa jebote, pola šampiona danas u UFC-u su likovi koji imaju kickboksersku podlogu. Koji su bili šampioni u igri su za šampionski pojas. Recimo, znači posljedna tri šampiona u middleweightu su strikeri. Adesanya, Pereira i sad Sean Strickland koji okay, nije kickbokser, ali je bokser. Znači, to je neki njegov ovaj stil. Sada Pereira je u light heavyweightu isto u priči. Prohaska je tu koji je isto stand-up borac pretežno. Onda gledaš, ne znam, Sean O'Malley, kickbokser isto. Da. Znači, zaista nekako smo, ono, dugi niz godina kad je Habib dominirao i sve to kao rvanje, definitivno ono stvarno strašna podloga za MMA, ali sada ti kickbokseri provaljuju dosta kretnje, slanjanje sa centralne linije, dinamično udaranje, da ne dozvoliš prosto protivniku da spoji ruke, to anti-rvanje u suštini. Ako spoji ruke, tu već imaš problem, on je rvač, on će te pobediti. Stvarno imaju dobru tu odbranu od rušenja i pokazuju ti neki borci da i na najvišem nivou ono elitno udaranje, odlična odbrana od rušenja i dobro ustajanje. Ako se nađeš dole, da dobro ustaneš, da zaštitiš vrat, da ti ne uzme neko leđa i to je to. I zaista taj stil sad radi. To bi moglo ovom meču da bude jako interesantno. Pazi, ja mislim iskreno ako ga bude rušio u prvoj rundi ovaj, mislim da će se teško izvući Petrosian, ali pazi, nikad on nije submitovan, to možemo reći, ali opet Vieira je lik, nisi se borio sa likom kao što je Vieira, znači definitivno možemo uzeti leđa. Da, tiče levela jiu-jitsu, to neću komentarišem. Ja bih nešto dao blago prednost samo zato što mislim da ako izdrži prvu rundu da može da ga čak... No, dobar prediction, da. Da, ali ne da ga završi, čak može da ode na odluku. Da ovaj crkne. Primetio da, sumnjam da će Petrosian završiti. Da, završiti, ali da će odići na odluku da ako izdrži možda prvu tu rundu. Jer baš je napakovan, baš nema lošeg kardio. Nevjerovatno. Pozdrav Igor Rep. Pa da, u suštini prva runda je jako opasna za Petrosiana, da se ne nađe na zemlji. Rekli smo to odbrano odrušenje, vjerojatno će se naći na zemlji, ali ajde, ko zna, ako prođe to. Vieira je pokazao malo poslije meču da je u stand-upu napredovo i malo u tom zatvaranju distance, malo taj management energije njegove i kondicija jeste bolja malo, ali sad u kojoj meri vidjet ćemo protiv Petrosiana, koji nema sad neko spektakularno kretanje uglove koje uzima više onako stand-uper, on su kickbokser koji se ukopa i Ima dobar tajming sa svojim udarcima, to možemo reći sigurno. Međutim, ne znam, ja ću ipak ići na Vieiru u ovom meču, blagi underdog, ali ovo je praktično ono što kažu Ameri pick and fight. Vidjet ćemo na FNC u subotu, pa. E, da, možemo. Pa nećemo, moramo čekati, ali dobro, ono, bit ćemo u kontaktu. Tako da, ko plaće pivo, da. Ostavimo mi da spavamo u subotu, tako da.
u nedelju pregovoriti lako, da. Da. Mislim da ipak dobra šansa nekako statistički gledano, iako naravno često kažemo ono statistika je bikini, pogotovo u MMA-u. Vidimo nekada ono očekivao si, aha, ovo ima loš odbranu društvenja, statistički ovaj bata ono ga udari u prvoj rundi, ovaj ne zna gde se nalazi, zaboravi na rvanje i završi kako završi. Međutim, Petrosian opet nije taj neki killer finisher. Ja biram da verujem, ajde, u ovom meču, tako kažem, u Vjeru, u njegov grappling. Čak mislim da postoji dobra mogućnost da je na decision Vjera dobio, što sam malo kontradiktorno što sam rekao sa kondicijom, ali mislim da tempo meča dosta diktira energiju boraca. Mislim da može biti tempo meča takav da ga ovaj ruši u prvoj rundi i dosta ga onako izmori, ošteti Petrosiana takođe. I onda Petrosian onako ulazi oprezno. Znaš ono kad viš borca da je se našao na leđima u prvoj rundi, onda mu nije svejedno da baca, kao ja opet će se naći u toj poziciji, pa da ga natera na razmišljenje, da ga natera malo da diše teže. Te neke stvari mislim da, da mogu da se desu u meču. Verujem da ima dobro odbranu od submissiona, barem Petrosian, naravno totalno drugačiji nivo Vjera, za to ti treba ozbiljno znanje. Neću sada pričam kao ajde, ono, dobre su mu šanse, ali možda može da preživi, ipak i ovo MMA može da pogodi neki udarac, može udarati sa leđa, drugačije to u MMA-u totalno, tako da ne nužno kao, aj, ako se nađu dole, ovo će ga submituje, ali dominirat će dole, jer to je ipak njegov svet, i čak mislim, eto, ja ću ići Vjera decisionom u ovom meču. Ja Petrosian decision, eto. Neću reći da će, ne, nisam ni blizu da će ga završiti, ali mislim da će otići na decision. Samo zato, a u stvari ako izdrži prvu rundu. Samo zbog toga, ako izdrži prvu rundu, mislim da ovaj neće imati više kardija za drugu trećicu. Ali ajde, vidjet ćemo. Vidjet ćemo u nedelju. Ko plaća ti? Da, to je to. Koji je sledeći? Ti imaš listing? Da, sad su sledeći Kajo Buraljo i Abus Magomedov. Isto srednja kategorija i dosta interesantna borba, zaista. Kalje baš guraju onako, ono... Pa dobro, pazi, meni se to dopada skroz, zato što, pazi, on je došao u UFC i on uzima odmah borbu na Contender Seriesu protiv onog Gađio Margađijeva. On nije radio na Contender Seriesu? Mislim da je samo jednu radio, ako se dobro sećam, protiv Gađe i onda je radio baš protiv Petrosiana sledeći meč, ali da, sad baš gledam kao protiv koga je. Zapravo jeste, dve radio protiv... Moja greška, radio dve na Contender Series i onda je debi zapravo protiv Omar Gađijeva bio, radio protiv Jessea Murraya i Aarona Jeffreya je radio te mečeve, pobedio decisionom, nije baš impresionirao, sad se setio toga, pa je onda tehničkim nokautom dobio i ne, tada ne, su ga. Ne, baš ga ne guraju, ne mislim da ga guraju, nego da ga hajpuju, mislim da će ovdje pravi sljedeću zvezdu od njega. I ima potencijala svakako. Znači, iskreno i treba. Meštavina Koste i Olivier, razumeš? Isto. Ne, ja kad sam gledao, ja sam rekao, ovo je, brate, Kostin brat, ono, to je to. A i još sa naočarima Olivira. Jest, da, malo sam, da, kad pogledaš, podsjećam. Pomešali. Ne, Buraljo, jako, jako impresivan i zaista ono je tip koji neće da bira mečeve, ono, proziva bilo koga, prihvata mečeve, eto, na početku karijere protiv tih nezgodnih boraca iz tih sovjetskih zemalja. Muradov mu je na kraju napravio najviše problema koji, misli su ljudi kao nije sad o nešto rvački dobar, rušit će ga Buraljo, boga mi, jeste ga rušio Buraljo, ali ovaj gubio pozicije i vadio se tako, Muradov nije baš mogao da ga iskontroliše i najteži meč do sada, verovatno, Buralju, a u posljednjem meču pobedio Mičala Olekšičuka, koji je bio na uzlaznoj putanji i dobar niz je imao i to ga izdominirao Buraljo, konačno je finiširao protivnika unutar UFC, a to je ono što mu je falilo, baš da UFC kaže, aha, ovaj dečko može da završi borbu, jer je neki čokom je završio. Buraljo je kompletan borac, nema šta, znači on već sada ima 30 godina, nije toliko mlad, ali je dosta mlad u UFC karijeri i mislim da on tek može da nauči, da će još dodavati svom skillsetu, naravno kako iskustvo napreduje, tu će biti sve bolji. Dobro rvanje, što je onako za Brazilca malo čudno, znači Brazilci nešto, oni se uzdaju u svoju džiu-džicu. Dobra ta poziciona džica, znači jako je čvrst u pozicijama, jeste sam rekao da je Muradov napravio problema, ali Muradov ima brdo finiša i u parteru i u stand-upu, ti uzbekistanski borci su uzbečki borci, kako se već kaže, jako, jako nezgodni. I onda ne mogu mu to uzeti za zlo, ali evo pokazuje protiv Mičala, tako ono, stamenu kontrolu i završio ga je, a stand-up ima tu podlogu u karateu, jako je laga na nogama, dartuje onako po toj pravoj liniji, jako eksplozivno udara i to ovom meču može biti onako dosta zanimljivi problem za Abusa, koji, znamo, kardio je tu problem veliki,
ali nekako ležerno nekad pristupa mečevima. Vidio se protiv Strickland. Vidio se, tako je. Prvu rundu, ono, prvu rundu je skoro solidno odradio, vrhunski. Ne, ne, pa prvu rundu, pazi, prva 4 minuta izgledao kao John Jones. Da. I onda posle toga izgledao, ne znam, kao Sam Elvi. Tako da, ovaj, u suštini, Abus 1-1 u UFC u 33 godine, sa druge strane, 25-5 skor, u PFL-u smo ga videli, ovaj, šta on zapravo može. On je radio i FFC, bro, još u... Ma jeste, da, da, ali uglavnom na toj nekoj višoj ceni. Kaži. Rekao je samo iskustvo na njegove strane. On radio bi se finale PFL-a, tako? Jeste, da, da, on je, sad je Bua Saja pobedio, tako da, ovaj, zaista, ovaj, mislim, kao pre UFC-a, ono, na najvišem nivou. Mislim da je, da je pobedio i ovoga, što je u Zagrebu izgubio Ilića njega, Kesik. Aha, Kesik. Da, da. Kesik, ne, stvarno, evo, baš sad gledam kao Carlos Leal, Delano Taylor, Shane Mitchell, znači to su ti borci. Izgubio od Magomeda, Magomed Kerimova do duše, ali dobro, ovaj isto jedan najbolji boraca tu u toj welter kategoriji trenutno u PFL-u. Tako da, ovaj, mislim, u svakom slučaju, ovaj, interesantan borac koji dolazi u UFC i onda ono pobeđuje Dustina Stolfuza nokautom ekspresno, ono svega 17 sekundi mislim da je trajao taj meč. I onda samo vidiš protiv Shona Stricklanda, guraju ga u neki meč, znaš, ono, borio si sa Stolfuzom koji pitanje da li je UFC nivo, razorio si ga i onda onaj performance protiv Stricklanda izgleda odlično, zaista brzo kreće, ali čuli smo svi priče za Abusa da je lenj malo, da ne trenira baš tako i ja sam, ajde sad neću se kurčim, ali znao sam neke insajderske informacije, pričao sam sa nekim trenerima i to i čuo sam baš ovaj tamo iz UFD-a da onako je malo tako ležeran i da ne trenira uvek dobro. I ovaj, videlo se to nekako i u tom meču, on je krenuo brzo, bez ikakvog razmišljanja o nekom tempiranju svoje kondicije. Strickland je samo istrpeo te udarce, jeste, našao se u problemu na početku, ali ne možeš ti da očekuješ da ćeš tek tako Stricklanda završiti. I ono je bilo gaženje posle, mislim, kad se sećaš da je Strickland nekoga završio posljednji put, znači Brendana Allena, ono još davno. No. Ovaj kada je došao u middleweight, tako da... Da, evo, kaže Lilu Aki Lažun. Samo zbog ovog nika, brate, ne mogu da ti verujem, ali Darren Till protiv Magi Ismailova, brate, pa... Šta radi taj Darren Till, bože? Šta je sa njim, evo? Pa ne, on ti je sad kao van ugovora s UFC-om, ono... On je van ugovora već dugo, da, to znam. Da, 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 on se povuku iz te priče, rekao je da mu treba odmora malo, ovaj, tako da... Kao, ovaj, ne zna se šta će biti s njegovom karijerom, karte su otvorene, jeste on i dalje mlad, on ima, ne znam, svega 29-30 godina, ali taj, ono, propao je čovjek, prosto je propao. On je poraz od Rikusa je baš onako razočarao. Neočekivano mi je bilo koliko je lako i tapko i koliko se nekako lako predao u tom trenutku kad je bilo tesno, ali jebi ga, ono, kao da je dečko udario u neki zid u jednom trenutku i nema povratka od tad za njega, ali dobro, ono, ima šanse naravno sa 30 godina i dalje da se vrati. Protiv Magi Ismailova, to bi pretpostavljam bio boks meč, možda bi bio i MMA, ko zna, tako da to je bilo interesantno. Neko pitao za Sabo Nikolom, tako? Da, pitali su sa Nikolom i sa Ikramom za Boralja, meni su to jako, jako interesantni mečevi. Ja sam toliko... Daleki. Ali ovo, daleki, majde brzo smo s njom, ali meni su Ikram i Nikal takvi likovi, znači ja njiho bože, ovaj Nikal će sigurno biti šampion, za Ikrama ne znam, zbog situacije kako će ga gurati, šta će mu dozvoliti, ali ovaj, meni je Ikram protiv Nikala, taj meč, brate, ludilo prosto, jer mislim da neće Nikalu biti tako lako da ruši ovog Hamza Čimajev ne mogu da ruši. Nikal, da se razumemo, je bolji rvač od Čimajeva što se tiče podloge rvačke. U MMA-u sad ljudi postavljaju pitanje, ali vidjet ćemo, ja mislim da će u MMA-u pokazati Nikal da je, mislim, Čimajev je najviši nivo rvanja u MMA-u trenutno, ovaj, ne znam, tu možemo reći Mahačev, eto jedino da je možda bolje od njega, ali što tiče samog rvanja, znači ne pričam džiu-džice plus rvanje, mada i kontrola mu napredu, eto bili smo protiv Usmana, Čimajev je jedan od najboljih, ali ipak Nikal je neko ko je tri puta NCAA šampion. Nikal je neko ko je do 23 godine šampion sveta. Biće opasan, ali ja to Ikram
protiv Nikale jednog dana je meni dream fight i kad smo bili kako Ikram brani rušenja od ovog Čimajeva, ovaj nije mogao da ga pomeri, mislim, mučio se naravno Ikram da to odbrani, ali je sve uspešno odbranio i taj meč bi meni bio onako prava stand-up šora sa nekim pokušajima rušenja, možda nekim dobrim skremblom, tako da to bi bilo jako, jako interesantno. Ruzibojev, da, ovaj, kaže Miljan, treba je protiv njega da se bori Boraljo. Ruzibojev koji se pojavio i onog Bruna Ferreiru nokautirao, što ono nismo baš očekivali Ferreira nokautirao ovog Gregorija Rodriguesa, baš se onako krenuo da se probija, izgledao odlično. I evo, opet se pojavio neki Uzbekistanac, ludi, ovaj, bivši, iz te bivše ovaj, Sovjetske republike. I ovaj, on je otpao u ovom meču, tako da je zbog toga Abus upao kao zamena. Ali Ruzibojev, eto, još jedan lik u srednjoj kategoriji, koji ono, njegova visina za kategoriju je interesantna, isto on je ono 1,96, 1,98 u srednjoj kategoriji, što mi je dosta interesantno. Za tu kilažu, srednja kategorija je od jedne od onako možda najslabijih u ovoj, u muškom delu, barem eto, svakako, mada to je i najbitnije što pratimo, bila jedna od najslabijih, ali boga mi sad je jedna od najjačih. Ovaj ženski deo mesto je ovdje. Nemoj da te čujem. Nemoj da me suđuje sad ovo. Da. Pa ne, pa vidi se, zatvorila te u zatvor. Ili ti tu zatvaraš. Da, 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 to je to. To je to, brate. Da, evo ga, javljanje iz zatvora, to je to. Piše komentar. Pa. Ma, ljudi, iskreno, ovo što pitaš te Čimajev istriklo. Da. Ma, Čimajev je meni tu favorit. Ne kažem ono, ne znam, ogroman favorit, ali Čimajev je trenirao sa njim, kaže da ga je dominirao, ja mu verujem. I Sean Strickland, ono, znači daje svoja leđa, videli smo protiv Abusa koji nije imao snage kada ga rušio posle četvrtog minuta u toj prvoj rundi da se Sean okrenuo da mu je dao leđa, ako mu Čimajev uzme leđa to će biti to verovatno, ako izdrži ovaj prvu rundu, onda se stvari menjaju, tu Strickland ima šanse, ali jebote nismo rekli prognozu za ovaj meč, ja sam za Boralja definitivno i mislim da će ga završiti u drugoj rundi zato što opet sumnjam u kardio ovog Abusa. Pa po meni je samo možda eto to neko veće iskustvo. Znaš, jesi on se nije borio pred domaćom publikom i nikad tako? Boraljo? Da. Jer što se tiče UFC-a ne, ali ovaj, ranije pretpostavljam da jeste. Ono pre UFC-a. Ne, baš mislim za UFC. Znači za poslednje, ko se borio u poslednjem ono, eventu? Teshira Hill, to je se borio... Ne, borio se protiv, na onom eventu što je bio krajem aprila, Song protiv Simona. Da. Ajde kažem isto, po meni je favorit, ali možda blagu prednost bi dao, ne blagu prednost, nego možda samo tu prednost na strani iskustva koje ima. Abus. Zanimljivo. Pa misliš ali, da će decisionom da pobedi ili misliš... Ne mislim, nego opet ima veće iskustvo, ne znam kako će njega uticati ovaj, mada ne deli mi kao lik koga će pojesti neki pritisak, ono recimo domaće publika, onako djeluje mi, vidiš kako se on... Nema se sad baš provjeravao, baš mi bilo interesantno pitanje što si rekao da li se borio pred domaćim publikom. Ovaj tip ono, bukvalno jeste i Sao Paula, jer gledamo borbe, znači od ne znam prvih 9 borbi koje radi u karijeri, ne znam, 7 su u Sao Paulo, bukvalno ono. Ne, mislim u UFC-u da li radio možda neki... Ne, razumio sam te, da, u UFC-u nije radio, ali opet, znaš, to ti je publika, on se borio pred tim ljudima već 7 puta, neće to njemu predstaviti problem nikakav i mislim da će ga čak nahraniti to. Da, moguće, ajde, složio bi se sa tobom, ali, ovaj, kažem, Abus ima veće samo iskustvo i to je možda jedino što bi ovaj, stavio na njegovu stranu, ništa više. Prikladno, rekimo, prva runda je skoro solidna, posle toga, mislim, nema čovjek šta traži. Tako da, ovaj, složio bi se sa tobom, ajde, tu ćemo ostati isti. Može, eto. Isto neka završnica, da kažem, druga runda. Da, ja mislim, prosto zbog te kondicije i Boraljo je sad u momentumu, eto, osjetio finish prvi UFC-o, mislim da dolazi još jedan, nema šta, jedan od većih potencijala u srednjoj kategoriji. Idemo sada na kome i na vet. Na njega sam i mislio ovaj, da je sigurno jedan od potencijalnih ovaj, rangiranih, ako ne i kontender, tako da ovaj... Jer gledao se, kažem ti, u Contender Series. Znaš što je zanimljivo u Contender Series? Si ti, ali gledao nekad loš meč u Contender Series. Teško, da. Znaš, jednostavno svi daju se od sebe. Ne mislim, loš tehnički bude tu loš. Naravno. Ali koliko, tamo ne može biti dosta. Znaš šta me podsjeća kod Nether Series? Ako si ikada
ono baš obraćao pažnju na amaterski boks. Znači, turniri u amaterskom boksu, evropska prvenstva, svetska prvenstva, kad su bili u Beogradu ovde 2021. godina, čak mislim da je bila, znači, bilo je svetsko prvenstvo ovde u Stark Areni, možda je bilo čak i ranije, možda i 2020. bila, nisam siguran. Uglavnom, to su ti takvi mečevi bili, znači, to ti je tako ono action pack, što se kaže, jer ti momci imaju tri runde po tri minuta da pokažu sve. I Dana je napravio takav standard njima tamo na Contender Seriesu, posle onog eventa gde je Joe Pfeiffer jedini dobio ugovor, zašto je jedini nokautom pobedio. I tu dolazi ono do totalne rapsodije, totalne promene što se tiče Contender Seriesa, gde sad svi odjednom rade neverovatne mečeve. Od samog početka Contender Series kao koncept fantastičan i zaista filtrirana dobre borce, kao što su videli, evo sad imamo i šampione iz Contender Seriesa, Sean O'Malley, eto, koji je postao šampion. Čijel je radio Contender Series pre Stošića? Tako je, tako je. Ili je zapravo prvi, da. Tako da ozbiljno, ali znaš koliko još ima borbi, vrhunski da odrade i da ne dobiju ugovor. Isto, znaš, tako da Da, mislim da je, gle, pazi, sad u poslije vreme su čak brojke jako dobre za borce koji nastupaju, jebote, svi dobijaju ugovore, što možda malo mi se i ne sviđa u neku ruku, znaš. Ali opet ne možda kažete da ne zaslužuju neki borci. Ne, ranije, baš ne znam, pre par godina kad sam gledao, isto odrade vrhunski, recimo dobije jedan, ovaj drugi, znači bukvalno da mu daš ono, da mu daš nerešeno ili da obojici da daš, to su neki Meksikanci po 22-3 godine, znači ko je to ono kao mali Tony Ferguson, onako izleću. Znači za tu za te njihove godine, ko je to zrelo zboranja. I onda ih samo pusti kao još sad čekaš godinu dve, nije još vreme, ali vidi, takvi borci, ja ne znam, ono, znači ove ruče samo da ti ne dobiju, recimo. Ali ne, ja bih samo ljudima preporučio od posljednjeg tih evenata Oban Elliot protiv Kajka Brita, znači ta borba je bolesna bila, zaista, i to preporučujem svima koji nisu pogledali, ali u suštini Contender Series, Thumbs Up, svaka čast, odličan koncept. Daju sve od sebe, na što im je životna prilika, ja vidim da se čupaju tamo iz Los Angelesa. Da, baš sam ti zato rekao koliko me podsjeća na taj amaterski boks, baš im je Dana napravio atmosferu, ok, u ove tri runde sve daj. Znači sve što imaš daj i pokaži. Ove plagijatore sa Mirka Filipovića slobodno bavim. Ove citate što uzimaju kao plagijat. Šalim se, to mi je drugar, pozdrav za Vukašina. To je kolega iz kluba. Lepo, lepo. Idemo sada na co-main event, borba koju si se možda i najviše ti radova, jer rekao si da voliš o Gabriela Bonfima, mlađi brat Ismaila. Bori se protiv dosta teškog protivnika. Znači, Nicholas Dalby lik koji zvanično nikada nije završen je u onoj jednoj borbi da je izgubio submissionom, ali je bilo overturned zato što je njegov protivnik bio pozitivan posle na dopingu. Dalby došao, sad pojavio se posle nekog vremena, odradio nevjerojatno. Cage Warrior je sve brutalna organizacija. Brutalno, ja. Slažem se. Znači, svi Cage Warrior se, nešto je popaljen dosta onako u treningu je sad za ovaj meč, tako da nema što da meni to ono pik na Gabriela, jako mi sviđa njegov boks. Ali baš je napalje, on je danac neki, tako nešto. Danac, da. Što je interesantno, jako kao danski borac, ono koji je još, eto, mecen je tu isto u priči, ali ajde, ono izrvanja došli sve to. Dalby jako, jako čvrsti. Zato mi je ovaj matchup interesantan, jer imaš lika koji je kao, nikad ne može niko da ga završi, protiv lika koji završava sve. Znaš, jako interesantan taj stilski matchup. Ovaj Bonfim, 15-0 skoro toga, 12 submissiona i 3 nokauta. I to su sve ono, 90% mečevi završeni u prvoj rundi. U Brazilu je imao dva ta meča koji su ušli na treću rundu gde je pokazao da zaista ima i dobar kardio, to neće biti problem za njega. Prosto borac koji ono, vidi se da je rođeni fajter i da on ima taj tempo, da je finisher, ali da on drži tempo, da ima snage, i oba ta meča isto logično finiširao, jer sve pobjede su mu finiši. Jedan je bio submissionom, jedan nokautom. On je državni prvak Brazila u boksu, ali isto tako džica mu je jako, jako kvalitetna i čokovi, znači ta giljotina koju ima, videli smo protiv Trevina Gilesa, čovjek mu je iščupo vrat, bukvalno, tako da Treja Watersa isto pobedio pre toga, koji je onako isto lik prilično zanimljivi gabarita za ovu welter kategoriju, ono dosta visok i nezgodan borac, u LFA-u isto bio šampion. Bonfim, brutalan finisher protiv Dalbija, jako iskusnog borca, 12 godina starijeg, jako čvrst, 22-4, jedan nerešen rezultat i dva no contesta, pobeđivo borce poput Cowboy Oliveire, Daniela Rodrigueza, Alvesa Vorlija i Salihova u posljednjem meču, gde je jako dobro izgledao.
uglavnom, eto isto što smo pominjali za Pajšela, ono kod Dalbija, često vidimo te decision u UFC-u, ono ili pobedi decisionom ili izgubi decisionom, ali jako interesantne borbe. Međutim, ja mislim da je Bonfim istina što se kaže i da, je, da će daleko, daleko da dogura. Čak mislim da ovo može biti eto, prvi meč u kojem je Dalbi završen. Mislim da neće biti prva runda, to mi je onako da kažem pik, zato što verujem u Dalbijevu čvrstinu, mislim da će primiti neke batine u prvoj rundi, da će možda i dati, da će plasirati neki dobar udarac Bonfimu, ali da će ipak Bonfim ono, u drugoj da mu upeca možda giljotinu tu njegovu poznatu i da će to biti kraj. Slažem se. Ja mislim, mislim da ga neće ovaj završiti na, na submission. Mislim da će ovaj neki TKO po meni. Ali, ali dobro, ovo je interesantno, pošto ima 3 TKO-a, 12 submissiona u karijeri. Mislim da će biti TKO, ali ajde vidjet ćemo sve da. Ali nema, kažete, Cage Warriors borci se visovi vrhunski. Koga dođe iz Cage Warriors, ono, ta, te britanske gledaje, ovaj nije Britanac danas, ali opet dobro, ovaj... svi idu na neku, neku šoru i ja Cage Warriors obožavam da gledam. Bukvalno jako zanimljiv. Tako da ovaj... Isto, isto, da, znači to i sport klub je ono, ne znam da li dalje prenosi, ali jedno vremenicu. Da, da, prema zato. Ali ovaj... ajde Bonfim, TKO. Misliš prva runda, druga? Druga, ajde, reći druga. Dobro, pošteno. Eto, samo smo metod drugačije ovde, ali druga runda smo obojice. To je to za Bonfima. I za kraj main event, isto jedna borba u kojoj imamo jasnog i velikog favorita. Da, da vidimo, da, vidimo da li je real ili... Da, da li je real ili je prevara. Da, da, kako to. Glasni naslov ovog live-a. U suštini Almeida, 1.20 je kotve na njega, 4.40 na Luisa. Luis već ono, počeo da pravi sranja pred borbu, uhapsili ga zbog brze vožnje, pa je on sad na ovom Media Day-u rekao kao, ma nisam to bio ja, videli ste da on je lik ima kosu, kao koga su uhapsili. Počeo da se provaljuje, ono njegovo klasično. Rekao isto, izjavio je kao da mrzi što se bori u Sao Paulo, da je samo prihvatio kada ga UFC pozvao, će se boriti sa Almeidom, on je rekao upadam, to je to, borimo se, ali je tek posle saznao za lokaciju. Zašto je problem? Zbog poreza. Kažu da su ga odrali, znači Sao Paulo, Brazil, da će ga odrati i da kao bukvalno se bori ni za šta u ovom meču kad isplati trenere i sve to. Tako da eto, nekako kao da je čovjek već ono došao na klanje, bukvalno, bukvalno tako ovo izvuči. Mada daje zanimljiv izjave zašto je rekao, kaže, analizirao sam sa trenerima ovog Almeidu i kao lik ima taj upkick koji baca i onda se baca u double leg i samo toga treba da se bojim, glava mu ide na desnu stranu i to je to u suštini. Sad, da li je to podcenjivanje Almeide, ali zaista istina da smo to videli od Almeide, znači jedno tisti game plan koji radi protiv svih, dominira čovjek sve. Kombinacija double leg i to je to. Pa da, double leg i dole uništavanje, znači teška pozicija, jako čvrsto izgleda plasiranje ground and pounda iz dominante pozicije i onda uzima prosto submission i to je to. Jairzinho je završio u prvoj rundi u tom posljednjem meču, baš ga je ono, prva runda, bam, take down, rear naked choke i čao, zdravo. Ja bih volim jedan 6 rear naked choke, sigurno. Kako? Mislim, na RNC je na 6 završio, tako nešto. Sigurno, sigurno, da, mislim što se tiče UFC-a nije baš 6, ali evo reći ću ti pošto... Ne, ne, za karijeru, da, pa nije odradio toliko meča u UFC. Pa da, on ti 5-0 u UFC-u ima je plus contender series, plus tako da to je to. E si vidio u tome tu, ovaj kako ga je onaj Dagestanac bacio? Kao dete. Ali tu mi dosta manje, ali su oni radili 9-3 tu ili teško? Misliš za ovog Nasurdina, Nasurdinova, one što su na contender seriesu, da, da, da. Pobedio njega, da, ali kako ga je on bacio? Kao dete, ono, kad su ušli u klinč. Da, da. Možda je u good timing, ne znam, ali ne znam da su i radili 9-3 ili su radili teško. To ti je bilo, ja mislim, 9-3. Dio mi je manji dosta nego sad, znaš. E, ali to sam sad baš htio da ti kažem, da, ovaj, to ti je bilo light heavyweight, ali interesantno za ovog Almeidu, Almeida ti je radio u jednom trenutku karijere welter, brate. E, Almeida je radio welter, pa je radio middleweight, logično, i onda se popeo. Pazi, sad radi i tešku kategoriju, to mi je jako interesantno. Dosta ljudi je komentarisalo, čak i kod nas u grupi su postavili sliku Almeida kao, pogledaj ovog lika, jevo te izašu iz laboratorije, bukvalno. Znaš, baš se vidi da lik ima dobre doktore, znaš, ono, da prekrivaju to. Ovo, fino, izgleda isklesano, izgleda bukvalno kao da je projekat neki. U ovom meču je zasluženo favorit po meni od Luisa, šta smo videli u karijeri. Lik je najjači nokauter u istoriji UFC-a što se statistike tiče. 14 nokauta, znači ne samo u teškoj kategoriji, nego ukupno UFC-a ima najviše nokauta od svih. U posljednjem meču je pobedio Rogerija Delimu, da je možda neki iznenadio, ali ipak
Luis je tip lika koji dobija te neke borce koji su gatekeeperi, koji su na nekoj uzlaznoj putanji pa ih onda spusti. Gubio uglavnom od samo najboljih, ali od njega smo vidjeli ta odustajanja u meču. Vidjeli smo ono protiv Hunta, recimo kad primi udarac u telo, protiv Cyrila Gana, protiv Spivaka. To su ti neki mečevi gde kao je nezgodno Luisu i gde on onako traži izlaz. I ja iskreno mislim, u ovom meču, mislim, nema šta. Jasno je sve pred očima da je Almeida favorit, ali kao bit će interesantno što on ima taj jedno te isti ulazak. Ne znam koliko će, mislim, pametan je on borac, ima pametan tim iza sebe, verovatno će nešto malo promešati karte. Ja baš tipujem na to i mislim da neće biti submission u ovom meču. Mislim da će ga nokautirati Almeida čak. Jer mislim da će prodati taj kao front, taj up kick i da će kao da fekuje rušenje, Luis će da pripremi uppercut, ovaj će overhandom preko da ga pogodi i onda će ga možda ground and poundom završiti. To mi je onako malo wild pick za ovu borbu, jer kao ajde, mora nešto se desi malo drugačije ovde. Sad možda ga on pogodi pa ga dole završi RNC-om, ne kažem. Ali ja ću ipak ići na neki tako tehnički knockout da ga Almeida pogodi, da ga iznenadi, malo razbije taj ritam, jer Luis očekuje vjerojatno na mešto uppercut ili levi kroše neki ako ovo ide na tu Luisovu levu stranu pa da ga pokupi. Ili neko kolem. Ali ako mu nije rozotro i bacio, teško da će on. Nezahvalno mi je teško kategorije uve, pogotovo sa recimo Derek Luisom ili rozotrojkom, tim borcima koji imaju taj knockout punch. Jako nezahvalno za prognozu. Tako da Almeida favorit svakako. Ali opet jebo, znaš, 50-50 da će ga Luis nakautirati. Znaš, mada primao je on fine udarce, koliko sam gledao, kroz njegovu karijeru, pa je ostao na nogama. Od Šamila, da, Abdurrahimova. Da, Šamila, baš je primio dobar udarac onaj. Jeste, da, čisto desno. Jel on je, sad kad smo kod rodnih odnosa, mislim, nije isto prezime, ali jebo, te liče mi na onoga Zijeva. Njemu je to ime, nije mu prezime, znaš. Da. Ovo je Čamil, da, isto, ali jebo, to liči. Najjače liči, brutalno liči, da. Isto i statski, jebo, to, znaš, ne znam da li im je to prezime, možda im je Šamil prezime. Klasično ime iz tog dela sveta, ali uglavnom, da, evo, Miljan kaže, mislim da bi Curtis pobedio Almeidu i meni je to skroz ok prognoze, jer Curtis Blades je baš stilski onako nezgodan matchup za Almeidu, to Curtisa ne može niko da ruši, bukvalno, i meni je to lik koji onako što se tiče tih rvača u teškoj kategoriji najbolji, on je pokazao da može čak 5 rundi i da rve protiv Volkova koji je izuzetno nezgodan, drži dobar tempo i bori se sa leđa, 14 takedowna imao protiv njega, u svakoj rundi ga rušio. Kad ste posljednji put videli od teškaša, ono, od Kena Velaskeza smo to videli, ono, da, koje je sad sa Goranom u zatvoru, da može 5 rundi drve konstantno i da ruši svog protivnika, tako da Blade je dosta nezgodan za Almeidu. Blade se povukao zbog te povrede, pa su onda stavili Almeidu i Luisa na ovaj kard, tako da, eto, to je to. Pa ja kažem iskreno, u prvoj rundi ga dobija Almeida, ali mislim, eto, će biti tehnički nokaut. Ja ovdje baš ne znam, ne znam što bih rekao. Stvarno ne znam. Almeida je favorit svakako, ono, dupli. Ali opet ne možeš protiv Luisa, baš zbog tog kao panča. Ali opet, ajde, Almeida, šta si rekao, RNC nisi, šta si rekao? Ne, TKO prva runda. TKO prva runda. Ajde, ajde, ja ću reći RNC druga. Ako izdrži. Ali kažem, to mi je baš nezapravo, to misli da će ono grunuti. To baš ne mogu prognozirati. Sa Luisom je tako, sa tim brutalnim udaračima je nesigurno uvek. Šta misliš za Almeidine domete i šta misliš šta je bolje, da gađa polu teško ili teško? Ne znam, kako ja gledam, gledaš one man punch? Kako ne? To ti ja forsiram, znaš, kad neko, brate, Enganu ili Iron Man ako si pratio fudbal. Znači ja to kako ne. To mi je to. Tako da on u teškoj kategoriji, mislim, koga će on nakotirati? Niko niti nekog nakotirao. Znaš. Ne znam, volim, zato sam volio Enganu, a zato ga mi neko kaže kao ono Jones bi ustrao Enganu. Kako to neko može prognozirati, lupi takvu glupost? Razumem. Ajde se zadržimo malo na tome. Ajde. Ljudi toliko podcenjuju. Evo ja sam radio isto te neki kraći video, on wait boom Dominik i ja sam rekao okej. Okay, meni je jasno kakav je Jones borac i sve to okej, okay, njega niko ne podcenjuje, mislim to je jedan od najboljih boraca ikada. Ali ljudi, da se razumemo,
moramo uhvatiti moment, moramo uhvatiti stilove, moramo uhvatiti kategorije. Upravo. Jones je jako, jako dobro kalkulisao i bio pametan za ovaj Mersenganom. Znači, to su bile izjave, čak postoje izjave, znači ima dokumentovano da je Jones se nečka, da je kao sad ću se borim, pa vidi, aha, ok, pa ipak neću, pa moram da se bulkujem kao da porastem. Ali vidi, to nije debel, znači, niti se bulkovo, niti ništa. Lik došao debel na vagu, znači, kako je Ngannou otišao, on se pojavio i došao sa Ganom da se bori. Da, Ngannou, da. Ngannou je jako, jako zajeban match-up za Jonesa, se razumemo. I to možemo kvantifikovati ali, po drugom meču protiv Stipe Miočića. Znači, Stipe Miočić ide na onaj single leg. Čak i ulazi duboko na single leg, spaja hvat. Ngannou, znači, ono, ide na neki headlock i samo mu razbija hvat, ono, sproloje pozadi i ide na ground and pound. Znači, to kako je on rvački odreagovao, kako je pokazao fizičku snagu, nije kao u prvom meču da je krenuo da udara kao odgovor na to rušenje i onda ga je Miočić rušio normalno i tu ga je ukiselio, nego je, brate, ono, išao, aha, idem sad da odbranim rušenje pa ću onda da udaram. On je jako, jako zajeban matchup za Jonesa koji nije poput Curtisa Blatesa koji može da rve pet rundi. Jones nikada ni u polu teškoj nije rvao pet rundi. Jones je prepametan borac koji čeka pravi tajming i pravi trenutak. On uništi noge svog protivnika i onda se zaleti taj level change, sruši protivnika, odlična pozicija ground and pound i tu završava priču. On je Ganea rušio u prvoj rundi i to je realno bila njegova najbolja šansa. Tu ga ruši, brate, jer posle će biti sve teže. Videli smo protiv Reyesa. Reyes je u petoj rundi ono srušio, ovaj mu se odmah digao, jer vidio je ovo će biti jebeno protiv Ngannoua, brate. Ngannou je, znači gledajte, meč sa Miočićem i zamislite da je Ngannou sa tri puta bolje, brate, jer je radio rvanje, jer će raditi kamp, eto, potencijalno oni Jones treba se bore, radit će kamp prvački, dovodit će mu najbolje likove tamo u Las Vegasu. Ljudi, nemojte se zavaravati, Ngannou vrlo lako bi mogao tu Jonesa nokautira u prvoj rundi, čak i kasnije. Znači da to bude takav matchup, mene, evo ga jedan hot take sad, mene ne bi čudilo bez jebancije da Ngannou uhvati timing Jonesu nogu i da ga prospe, brate, rvački, ono, da ga baci. Ne kažem da će ga nešto sad kontrolisati, da će on Jonesu mount da uđe i da ga seva, ali ne bi čudilo da ga bukvalno sruši na čistu snagu tako što ga uvati nespremnog, ovaj baci neki kick koji Ngannou mu uvati, pokupi ga ko Cyril Lagana i otrese ga u pod. To su opcije, ovaj čovjek je... Nije on normalan borac, on je fizički specimen, on je, upravo. Znači, pogledajte šta je uradio Furyu, jebote, ja koji sam fan Furyu, ja Furyu uvek veličam, ja uopšte nisam očekivao da će on onako biti disciplinovan i da će imati dobar tajm. Ali vidio si u pripremama sa majkom, jebote, ono, koliko, jebote majko, vidio si u pripremama, da, vidio si u pripremama i koja je to posvećenost, opet kad jebi ga on trenira, U individualnom borilačkom sportu, jebote, ono, Mike Tyson te trenira. Vidio si, vrate, koliko je fokusiran treninge. Ja, ono, nisam verovao da će ga nakutirati, ali sam Mike im verovao da može ga baca nogu. Ali ono, nema tu šta kao da to, ne znam ja, kao šta sam ja pogodio. Jebote, ono, imaš čovjeka koji uz Wildera, ne znam ko udara bolje nego u boksu. Upravo, ne u boksu, generalno svetu, u bilo kojoj sportu. Da, da. Mislim, šta je tu, ovaj, ako ga je Wilder bacao tri puta, razumeš? Zašto ne mogu i on, razumeš? Tako da ovaj... E, viš, to je dobra logika koju ja, recimo, nisam imao toliko. Mislim, verovao sam kao, aha, okej, okay, Ngannou definitivno ima udarac da ga baci, ali kao, mislio sam, Wilder je bokser i on prosto, ne znam, to udaranje, ta bokserska distanca mu je poznata. I mislio sam stvarno da ćemo videti, iako sam ono navio kao neki Fury, da dobar performance, neki Ngannou da dobar nastup, mislio sam kao, bit će neki windmill, ono, Ngannou će izgledati loše tehnički, neće moći kao Wilder, tako Wilder ima jako podcenjen taj prednji direkt iza koga namešta tu desnicu. Međutim, ispostavio se ovaj još bolje možda od Wildera odradio. Ne možda, nego sigurno. Da, jer sigurno. Wilder je, ne računujući te knockdowne, nije on imao uspeha u nekim rundama u ta tri meča protiv Furya. Ajde, onaj treći meč je bio onako isto jako tesan i tu je baš dobar game plan imao. Wilder je udarao u telo Furya, ali brate Ngannou je ono po mnogima pobedio i po meni je samo jedna ta runda možda odlučila u Furyevu korist i to je to. Upravo to. Tako da kažem, ljudi, je... Ngannou bi dobio Jonesa, iskreno, da se ne lažemo, brate. Da zaključimo sa tim. Šaj se, dobro, ne sakrije, kažem što pogledamo, ali, brate, evo ti kad bi prognozirao sad, u ovom trenutku, na koga bi tipovao? Na Ngannou. Eto, da. Ljudi, vidite, znači, pošteno, nemojte biti svi toliko zaluđeni, nemojte gledati brojke sad, on je... 20 godina UFC, ovo je 5 godina, ne ide to tako u ovom sportu. Moment, trenutak, fizičke predispozicije, stilovi, što kaže Miljan, Ngannou uopšte nema loš kardio. Ngannou je imao
problema sa iskustvom. Ja sam to sa Ickom pričao, znači pričali smo za Čimajeva i on je rekao, ja mislim Čimajev da će baš onako, trebaju mi ti mečevi još jednom da se umori, da ima teži meč. To je sve do iskustva, da on vidi kako da uhvati taj svoj tempo, znači kako je najbolje da štedi svoju energiju, da pronađe momente da može da odmara Enganu. Ljudi se dosta varaju, sad su baš ljudi rekli ovaj, ovom meču, komentatori su prokomentarisali kao Enganu diše na usta. Čovjek prosto diše na usta uvek, tako je, znači tako je kako je. Ali Enganu je tip lika koji očigledno je naučio kako da menadžuje svoju energiju, koji su trenuci najbolji da pusti udarce. Brate, on je noćna mora za Jonesa. Ja ne kažem, može da se desi Jones da ga sruši, da kao protiv Gustafsona, mislim da se razumemo, totalno drugačiji borci Gustafson i Enganu, ali može se desiti da mu gađa noge, da mu gađa kolena, kao Gusu što je u tom drugom meču, da ga onako uspori malo te kretnje i tu reakciju, da ga sruši nekim ground and poundom, onako baš da mu napravi štetu, ali ne vidim ja to, znate, jer mnogi ljudi kažu kao ma njega će Jones da ruši, kao i submitovaći ga, ne znam ja, kako, brate, ako pokuša, znači, Jones nije neki lik koji ima širok dijapazon submissiona, znači, kod njega se zna, ima finish Amerikanom protiv Vitora i ima giljotine, ima RNC protiv Quintona, i to je to. Brate, ti da spakuješ onoj budali RNC, on ti je kao Usman, on će da nabije bradu ovdje, na sve četiri će da bude, nećeš, brate, ti spakovati to. Giljotina, s onolikom glavom i bez vrata, isto teško, brate moj. Tako da, submission i nije neka priča za Jones u tom meču. Prepametan borac u pitanju, legenda, ne mogu reći sad kao je 100% siguran, ali ja mislim da je jako zajeban meč up and gunu za njega. Sigurno. A kaži mi tvoje mišljenje za nikad se neće to desiti, ali za light heavyweight, Rocky Jones. Baš dobro pitanje, da. Ja isto mislim da je možda jedini borac koji mu njemu mogao da vidi. Da li bi Jones mogao da ruši Rakića tek tako? Znaš kako će nas prozivaju sad ljudi, ali ko ih jebe, brate? Uštini, ne, mislim, gle, da se razumemo, favorizovao bi Jonesa u tom meču. Iz jednog prostog razloga. Ja. Nisam video Rakića još na tom nivou više mečeva. Znači, radio protiv Blakovića meč, nažalost, povredio se. Želim da vidim tako neki meč protiv Prohaske, protiv Hila, protiv Ankalaeva. Mislim da Hill Hila treba da izbjegne u širokom kolu. Mislim. To mi se sviđa što si rekao, zašto ja Hila mnogo cenim. Meni Hill tako pocijen lik. Ili da ga mrcvari dole nekako i to je to. Da. Ne, nisam rekao da jedini može. U stvari da, jesam, to mislim. Da u polu teškoj, ako se na primjer da se bori na hukao protiv Smitha, realno šta je Rakić radio Smithu? Ko baca Jonesa low kick? Ko ikad baci Jonesa low kick? Bravo. Verovatno naš zbogljivica. Vidiš da si moj rođa, brate, razmišljaš isto kao ja. Znači ja ljudima pričam godinama. Okej, postoji neko strahopoštovanje kad uđeš u kave sa Jonesom i to znaju samo njegovi protivnici. Ko je ikada Jonesu sem Tiaga Santosa šutno taj kalf? Tiago Santos mu šutira kalf, Jones za malo pada sa nogu, jebote. To je taktika. I sljedeći kalf koji je krenuo da šutne sjabo je sebi koleno, nažalost. Jer je ostao, onako nije izvršio puno rotaciju, pocepao sebi koleno, ligamente. Ljudi, kalf kikovi protiv Jonesa, Enganu, kakve kikove ima. Taj čovjek može ono cepa drva nogama. Zato ja isto mislim, znači ti kalf kikovi su Jonesu, bio jedan dečko ovdje na chatu kad se ja to pominjao, pa je rekao, ma brate, to što on ima mršave kalfove, ne znači, ja ne kažem da on slab, ali definitivno fizički kada pogledamo Jonesa, to je njegova slaba tačka. Znači ti ako imaš veći list, snažni list, brate, to je... možeš više da primiš, ovo je tanka noga, ne kažem da su slabi listovi, jaki su, taj čovjek radi mrtvo dizanje, 280 kila je digao Jones, znači to je impresivno. Znači ne kažem, ali brate, dobar calf kick na tu malu površinu lista, i evo te, to bi ozbiljne probleme napravilo. Da, a nikoma to još nije bacao. Vidi, i mislim, znaš sam, brate, Jones ima problema sa većim od sebe. Je li tako? Šta sam? Sa većim od sebe fizički. Da. Čim dođe neko njegovih gabarita odnosno. Šta neću ni komentariš. Tako da, žao mi što u meča nikad neće doći. Mislim da je Rakić možda za neke stvari sam malo kriv. Znaš. Ne mislim sam malo kriv tih poraza što se dešavalo. Nego što konstantno gura priču. Znaš, zna se koji se borci guraju. To su Hill, to je Prohaska. Ono, koga boli kurat za Rakić, Blahović 2? Ne, ja se slažem, da. Ja se slažem, trenutno, mislim, Rakić je krenuo malo da priča, to mi se sviđa, krenuo malo više da priča, da se promoviše, ali... Greota, onakav borac,
Da, eto, već u maju je, bote, prošle godine i po dana. Dobro, sad je povreda u pitanju, razumeš, ali ovaj... Mislim, to je neko moje mišljenje. Ma ne, ti ako mene pitaš iskreno, definitivno Jones, jer neću da disrespektam Jonesa. Ja naravno bi navio za Rakića. Ali ajde da vidimo Rakića, znaš, eto, sad da se vrati, da... A to ti nikad neće desiti, ja pričam za polu tešku, naravno. Ne pričam za tešku, znaš. Ne, pošteno, kažem ja, to je fantasy matchup, ali kažem, hoću da vidim Rakića da bih znao kakav bi komentar mogao možda u budućnosti o tom fantasy matchupu da dam, zato što hoću da vidim eto na pet rundi Rakića, hoću da vidim jasno, da se bori sam. Tako, ali, ne znam, protiv Lajeva recimo. Kim treba se bori u Kanadi sad? Verovatno sa Blakovićem. Pa da. Da, mislim da to ima smisla najviše. Blaković ni ni Nikita Krajlo. Da, ali ti stvarno misliš da će on dobiti napad za titulu nakon Blakovića? Pa nisi siguran, ne. Ja tu je Kalajev u redu, znaš, ovi treba završe, Hill se vraća. I ne znam. Ovaj pre ja da s njegovom mjestu je prišao korak unazad, čak možda i na Volkera, ne znam. Ko je atraktivniji, razumeš? Ne, pa treba mu po meni dva meča da odradi, to uopšte nije strašno, to što on želi kao svaki kompetitivni sportista da se pogura što brže do pojasa, to je meni okej, okay, ali ja se slažem, on treba da odradi dva meča do pojasa, ne jedan nego dva. Zašto da ne misli, taman. Šta misliš, po meni je najteži matchup nekako za Rakića, Magomedan, Kalajev, ljudi se ne slažu sa mnom, dobro ti kažeš Hill. Meni Hill. Ali taj Ankalaj je jebote toliko kompletan i ne možeš, mislim, videli smo da ima problema sa kikovima, tu bi Rakić mogao da ga baš pocepa. Da, vidio si stavno ovaj Blaković jebote radio. Da, kako čovjek ruši rve za tu polu tešku, retko se to vidio, ovi svi strajkeri, on onako ima tu opciju da te upakuje dole i da te spusti. Mislim da, sad je opet šta će dešavati sa Hillom nakon povratka, jebi ga i on je povređen, ali u onom meču tešira Hill onako drugi level. Ono, ti širi skidam kapu za taj meč, ono, stvarno. Istrpio batine. Mislim, vidi, to je meč, znaš sam, to je meč bio za prekid. Jedini razlog zašto ovaj nije bilo prekinuto, jer... Brazil i znao je vjerojatno da je njegov oproštaj. Ovaj, tako da to se ne prekida, znaš, ali stvarno šta je izdržao. Ono, Gorane, ja mislim da smo pokrili baš dosta stvari, izvini što moram da prekinem ovo polako, ali moram, prosto imam neke svoje obaveze. Ja sam blizu sam. Hoću da ti se zahvalim što si gostovo. E, hvala tebi na pozivu. Daćeš ti neku odjavnu reč slobodno, Buras, mene si oduševio, bio si odličan, bio si opušten, takvi smo ti mi Spasojevići, krem de la krem. Znaš šta ti kažem, kod nas u ovoj porodici ili ovaj, ili ono stavljaš ruku u vatru za nekog ili moro, guraš ga u vatru, znaš, nema između, znaš. Da, brate, ti znaš. To je to, nema između, znaš, ili se prdne ili se ono rođe, znaš. Tako je. Tako da hvala tebi na pozivu, ček samo sekundu, samo pošto je prazna baterija pa mi, lopo je moj mod. Nema šta, u subotu, ako Bog da možeš, ti vidimo. Da, ti ćeš biti tamo, ja bih ga intervjuisati. Nema veze, ali ono, vidjet ćemo, meni su se dosta ljudi javilo, kao možemo posle da se vidimo pre, posle, ono, čisto, brate, da se podremo. Vidi, on neće završiti do 12, sigurno. Da, pa dobro, sigurno, ali. dobio sam vikend produžen. Da, dobio produžen vikend. Tada. E, a da je bio na početku, brate, da je čuo da sam pomerio rođenu svadbu zbog FNC-a, onda bi me više cenio. Da. Tako da to je to, ništa, vidimo, samo nema što, odličan posao radite, po meni, treba malo možda više da se aktiviraš za neki podcast, ide ti to, mislim, znanje, ono, potkovan si, tu nema šta da ti pričam, znaš sam, i one par intervjua što si davao, ne znam gde si bio na... Nekad je Zagreb, da. Da, na FNC Zagreb. Jednostavno ležiti, a i sad i ovde, tako da imaš potencijala. Neću nikog da omalovažavam, ali mislim da nema. Po meni, pre bio Zlatko Strugonac, kad sam bio klinic, ako se sećaš. Ako ne, pa on je pionir. Da, mislim da je ovo sve, čak i ne mogu da verujem da ljudi tako, ali opet vidi, svaka čast svakom ko promoviš ovaj sport na pravi način, ali kažem ti, mislim da nema nekog, nemaš neke pretrane konkurencije, kako bih rekao. Što se tiče znanja naš, i ide ti to, tako da gure samo i bit će hvala to sve dobro. I svaka čast na ideje, imamo ekstra runde, tako da, tu možemo mi da dođemo do izražaja, tako da odlična stvar, majke mi što su to napravili. Hambin ulazi, pretpostavljam, ne vraća se. Šta, brate, zašto misliš? Misliš da večera sam, pa neće, da, jebi ga. A gde će prvu braću noć da ga ubije? Ma neka, bre, neće da ga ubije. Da, upravo to. Čast je i što je on bio tu. Tako da,
To je u suštini to, aj vidjet ćemo onda da smo pogodili, da li nismo. E da, vidjet ćemo, ajde, poslije pričat ćemo. Tako da, eto, to je to, kažem ti, u nedelju, u subotu, ako uspemo, popisimo pivo. Svakako imaš moj broj, imam tvoj broj, pa... Da, tako je, tako je, ako uspemo, da, FNC se nismo dotekli. Pa nismo jer je bila kod nas emisija, pa nisam ja htio. Aha, da, bila je, to jeste. To je to, nema šta. Da. Isto, Gorane, hvala ti još jednom mesto. Biće bomba, sigurno, event. Ljudi, tako da... hvala što ste bili u chatu, odlična pitanja. Igor, Miljan, dominirali u chatu. Hvala ljudi, puno i vidimo se to. Znači, FNC, pratite naš kanal, zašto sam ja na licu mesta, intervjuišem borce, trenere, znači, gledat ću što više da ih uhvatim, već imam ugovorene neke stvari, tako da, znači, ekstra, sutra idem na merenje, pa isto ćemo možda na Instagramu malo objaviti neki snimak. Kod mene baš u kraju na Karaburu mi se održava, tako da biće interesantno to merenje. I ljudi, čujemo se, vidimo se, pozdrav, uživajte. Pozdrav, hvala.